imaš fakultet koji košta 70.000, ima koji košta 12.000, kao auto ili tako, bi volio da voziš auto 70.000 ili 12. Isto ti sa edukacijom, te radite što pre. I gledajte da menjate ta radna mesta, čim nešto ne odgovara. Ne odgovara plata, ne odgovara energija, ne odgovaraju ti ljudi. Moraš da budeš taj neki šraf u sistemu, ali ne moraš da budeš mirni šraf. Četvorogodišnje studije, prosječno 7 godina, zatvaramo vas. Vi ste van serijski neuspešni. Ti neko kaže, e, imaš neki projekat, kao za projekat ti treba 3 meseca, evo, ti produži na 7, pa ćeš da šta će bude. Ne, naravno, ovde se digne kuka i motika i ja samo pare. Da, pare su edukacija, izuzetno bitno. Zato što taj fakultet je u stanju da plati vrhunskog profesora. Ovo je od 12.000, ne možeš platiti nikoga. Tvoja plata je merilo koliko dodatne vrednosti ti dodaješ toj firmi. Ta priča da ti neko čudo praviš za firmu, a kao i te ne plaća. Pa čoveče, daj otkaz i napravi to, jer tako, otvori ti tu firmu i ti se dvali od par. Danas da počneš od nule, sve da izgubiš, kako bi se vratio na noge, šta bi radio? Tamo digitalni proizvodi, lepota digitalnog proizvoda je ti ga postaviš na neti, možda ga kupiš ti, možda ga kupi onaj u Pirotu, možda ga kupi onaj na Madagaskaru, nema papira, nema carine, nema kamiona, prevoza, znači jednostavno, nevrovatan moment u istoriji. Dragi gledajući i slušajci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Šta posle faksa. Moje ime je Veljko Belojica, ja ću danas biti vaš domaćin. Htio bih sada da vas pozovem da nas zapratite na našim društvenim mrežama kako biste podržali naš projekat. Danas je sa nama naš dragi gost koji je dosta radio na Wall Streetu i mogu reći izborio se jako. Danas je u ulozi pisca, reč je o Vladimiru Đukanoviću. Vlado, dobar dan i dobrodošao. E, bolje te našo. Kako si, da počnemo od početka, kako si odrastao, gde si odrastao, kako je izgledalo tvoje odrastanje? 13 milijardi godina pre. Pa ništa, ono, rođen tu u Beogradu, roditelji, prosvetni radnici, klasika, to doba, to je bila čudna zemlja, komunističko-socijalistička, onda tako, generalno... Sportom se bavio ceo život, to je to, i majke i otac su bili nastavnici fizičkog, tako da smo uvijek bili gurani u sport, što se na kraju pokazalo kao prava stvar, jer je nekako kroz sport i danas se takmičim u tom golfu konkretno, pa koliko mogu, tako da... Šta si igrao? Basket, da, basket je bio, košarka je bila moja, i danas je velika ljubav, ja mislim, jedan od najlepših sportova je tako, moj mlađi sada igra basket, stariji je golfer, tako da su podeljeni su na sportove. Dva sina imaš, da? Da, dva sina. Jedan tineđer, jedan saće. Saće? Da, samo što nije. Tako da neka klasična priča, išao u osnovnu školu dole na železničkoj stanici u Radojka Lakić, posle išao u četvrtu Beogradsku. U četvrtu? I tako, da. Četvrtu išao onda. Posle srednje škole, kako si... Pa posle toga, posle srednje škole upisao filozofiju, i jer mi to iskreno jedino ih zanimalo. Manje više koji danas. Tako da ponesem jednom fenomenalnom nastavnicom u srednjoj školi i čitavim interesovanjem za filozofiju, ali mi se nije Beogradski univerzitet, nije mi se sviđao način studiranja ovde. Nije ti se svidao cijela koncept? Ne, ceo koncept mi se nije svidao, profesori su mi bili katastrofa. Kao staro, kako misliš, staro? Pa ne, ono, totalno stara garda, već tada metodologija zastarila, ono, apsolutno nikakve reforme, nikakvi update i ništa. I onda sam išao jako malo, ali sam onda jako brzo posle toga dobio tu stipendiju za Ameriku. To preko sporta ili? I otišao tamo, da, delimično preko sporta, a onda sam dobio akademsku, ono, punu akademiju. A i bio sam prvi Šorošev stipendista tamo posle, da, numero uno za taj supplementary grant program for students from former Jugoslavije. Znači ti si... Veliki zli Šoroš. Znači ti si u stvari, nego kažem, šta te guralo da odeš tamo preko? Ja sam stvarno hteo da odem u Ameriku. Hteo sam da odem van te zemlje generalno, u tom, naročito od početkom 90-ih kada je krenuo raspad te zemlje koji je bio krvav, odvratan. Mislim, stvarno su, jednostavno to je društvo bilo, iskreno nije ni zaslužilo da prežive, tako je bilo, bilo je kilavo, bilo je nepravedno, bilo je diktatorsko, i onda je eksplodiralo u toj vatri toga rata, gde ti ljudi nisu mogli da nađu zajednički jezik, i ja nisam vidio sebe tu, nisam teo da ratujem za idiote. Tražiš, znači, izlazi, dobiš stipendiju i... I zdravo doviđenja, da, pokazalo se kao odličan potez. Pa, kako je izgledalo tamo kad si došao, si imao taj kulturološki šok?
Pa vidi, da i ne, ja sam došao u Chicago, bio tamo ono neko vreme, onda otišao direktno u Indijanu, ovaj, pa i nije, ja reću ti iskreno, ja sam malo borio sa jezikom, nije to tad bilo jednostavno naučiti engleski, ovaj, kao što je danas, ovaj, malo je tu bila borba, ovaj, naravno taj prvi semestar, ali jako sam se brzo uklopio, ovaj, vidi, jednostavno to je mali privatni ovaj, koleđ, gde je edukacija suština svega i nema apsolutno ništa sem edukacije. Mislim, ljudi plaćaju to ogromne novce i onda hoće rezultati od tih profesora i od tog fakulteta, od tog univerziteta. Sve je nevjerojatno moderno, sve je up to date, od sporta do IT-a, do svega toga. I onda njihov pristup studentima je... Studenti su tamo bogovi. Studenti su bogovi? Apsolutno bogovi. Pa oni su klijenti, pa su samim tim i bogovi. Znači, sve se radi da se taj student edukuje. Ovaj, i da mu se prenese to znanje. Oni jednostavno imaju to totalno, mislim, naša merila su uvek onako, to jeste moj problem na Balkanu, mislim, moj problem, balkanski problem, mi ne volimo jasna merila. Kod nas su samo u sportu jasna merila. Mi uvek imamo muljava merila, šta je uspeh, šta nije uspeh, zato što ima mnogo luzera ovde i onda, znaš, ono, luzer ne voli da ga neko jasno izmeri. Ovaj, jedno od osnovnih merila na tim fakultetima kod njih je ono što se zove job placement. A job placement je ti kad dođeš do, ne znam, prvog semestra, četvrte godine, ti navedeš tri radna mesta, bukvalno navedeš JP Morgan koji ću da radim kao investicioni bankar, drugo to, treće to. I to je jedno od najbitnijih merila, ovaj, zato što roditelji tamo plaćaju velike novce za edukaciju da bi deca dobila kvalitetna radna mesta, a ne da bi se uopšte ovaj, edukovala i ne znam. Čitala, ne znam šta je, kako. Mislim da je moguće kao, pošto tamo ima različiti koleđa, ono, prosto. Ima, ima, kvalitet je, kvalitet se vidi da. Kao i kod nas, da. Pa vidi jednostavno, je, što kaže, on, ako ne znaš šta je dobro, pogledaj šta je skupo. Znači ti, kako da, ne znaš sa deftinima, ali je lošim fakultetima, ali možeš da dobiješ dobro posao tamo ili... Pa vidi, teže. Opet, teže. Teže, jer, na primjer, ti vrhunski fakulteti su uvek fideri za nešto. Na primjer, taj moj fakultet u Indijani, Dipo, on je baš fider za Wall Street. Mnogo ljudi ide na Wall Street i onda mi, ono, kako sam dobio posao na Wall Street, tu preko veze. Pa zato što je neki naš alumni tamo, ovaj, mene gurno ispred svih i mislim to je, taj alumni sistem kod njih, ovaj, odanost alma mater je nevjerovatna. Znači svi smo mi odani tom fakultetu, taj fakultet nam je bitniji često od mnogo stvari u životu, zato što ti taj fakultet progura u životu i onda ti sistem je jednostavno drugačiji. Meni ako treba pomoć, ne znam, u Nigeriji, ja neću zovem nikoga, ja ću zovem svoj fakultet prvo i samo da pitam tamo, oni imaju ogroman ofis, ej, jer imamo mi nekog u Nigeriji i šta te radi tamo? I uvek ti pomoći. Uvek ti pomoći. Uvek, pa, cela kancelarija ima 60 ljudi koji samo to radi. I onda ih kaže, e, to je taj, onda oni napišu mail tebi, e, bla, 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 ti si odmah brother, sister, bla, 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 ovo, ono, i imaš neku, imaš, ne, neku, imaš moralnu dužnost za toj osobi, ovaj, ovaj, pomogneš. I gleda se, negativno se gleda ako ne, ulazi, ne izlaziš ljudima u susret. Da, da, baš se negativno. Lično tako i vi pomažete da, kolegama uzemno, da. To je tvoj zadatak i da doniraš novac i da pomažeš i ako te neko, mislim, bio neki momak pre, koji je teo da radi ovde u Ministarstvu financija, da radi internship, ja sam morao da mu pomognem. Platimo stan, platimo ovde sve, pošto znači, držite da se za... Pa, apsolutno možeš da se držiš, možeš da vratiš u sistem. To je ono što je interesantno kod Amerikanaca, taj sistem vraćanja je daleko, daleko veći, daleko kvalitetniji nego, na primjer, u Evropi. Oni doniraju mnogo, oni doniraju kroz crkve, kroz asocijacije, kroz udruženja i konkretno kroz svoje fakultete. Na primjer, svi ti baš vrhunski fakulteti imaju ogromne te endowmente, to su ti, to je fond pored čitavog operativnog finansijskog setapa jednog fakulteta, gde samo naš fakultet ima preko milijardu dolara u tome. To je samo novac koji ovaj, mi vrtimo za fakultet i od tog profita ovaj, se prave nove zgrade, kupuju laboratorije i tako dalje. Iako oni pored svega toga daju svake godine, ali daj, uplati ipak nešto. Ti kad si došao tamo, prosto na koji si smeriš, kako je to podeljeno u Americi, kada po smerovima? Pa ja sam kako... ovaj naravno krenuo, da, pa isto je koje po smerovima, kao i kod nas, ti isto djavo, ovaj, to je taj sistem liberal arts, ovaj, gde ti izabereš neki smer, imaš neke, uvek imaš neke obavezne predmete kojih je jako malo i onda sve drugo biraš. U tome jeste point. Imaš na i onda kao praviš svoje studije. Mislim, ne, pa, da li... buk, pa i, imaš prvo mentora, ti na primjer, ako, jer ja sam studirao filozofiju, onda sam
paralelno studirao ekonomiju, sam onda skonto posle godinu dana. Da ni u Americi niko ne plaća filozofe. No. Ovaj. Ja sam ja zamišljajući, ja sedim u nekoj firmi, neko plaća miliona, ja da filozofiram. I ovaj, to se nije ispostavilo kao tako, i onda sam morao da studiram i tu ekonomiju, onako. Nisam nešto bio pretjerano blesav za ekonomiju, ali posle sam ušao, bio sam dobar matematičar, pa mi to nije teško palo. I onda ti praktično, kada izabereš, imaš u svakom šta god da studiraš, imaš opšte predmete, ali imaš i mentora koji te usmerava, tipa ako hoćeš da se, ne znam, studiraš ekonomiju, ja sam više naginjao ka finansijama i onda je moj mentor sa mnom birao te predmete koji se više naginju ka finansijama nego, na primjer, opšte ekonomiji. Tako da je to neka ideja. Ali, mislim, najveća prednost tog fakulteta je činjenica da nema asistenata, da ti predaju isključivo profesori, znači apsolutno roditelji ne žele da plate asistente, da. Ne žele plate asistente, žele plate ono što ono kažu profesor koji su tu full time. I što je odnos studenata i profesora izuzetno mali. Na mom fakultetu je 1:9. Znači na svakih 9 studenata ide jedan profesor. I onda ti je interesantno da ti, na primjer, u prvoj godini, da je, na primjer, tu vas je ono intro to economics, bla, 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 tu vas je 30-35, ali vas je na nekom predmetu investment banking u trećoj godini vas 4 ili 5. E, tu je taj kvalitet. Jesi puno naučio na faksu? Pa nevjerovatno mnogo, kažem, to su skoro lični odnosi. Znači, na primjer, meni su u trećoj i četvrtoj godini predavanje iz filozofije često bila evo ovako, to je moje predavanje, profesor i ja. Jer sam jedini koji sam uzeo taj predmet. Da, i onda tebe jedan vrhunski profesor samo tebe uči. I onda se ljudi pitaju, pa kako je taj, pa to je to. Zato to košta toliko. Da, jeste. I to je razlika. Mislim, uvek je to koliko para, toliko i muzike. I onda, ako si ti tu baš da učiš i da iskoristiš taj sistem, to je nevjerovatno. Mislim, ja kažem, ja i ovaj moj drugi Slovenac, iscedili smo drenovinu iz tog fakulteta koliko smo ga iskoristili, pa i to i posle da nađemo posao preko njih i tako dalje, tako dalje. Tako da je to, to je neki epicentar u tom intelektualnom životu u ovoj Americi, gde su svi, kažem, nevjerojatno lojalni svoj alma mater. A, na primjer, kod nas, koja je baš ta glavna razlika koja je tebi bila, predstavljala veliku odbojnost, prosto, baš to što nisi imao? Pa vidi, stoji nešto studenta tamo i neki profesor koji apsolutno nema komunikacije s njim. To je on. I onda on vrti svoju priču, tebi se to ništa ne sviđa i ti ništa ne možda uriš. Ti kojem profesor kažeš, nešto mi to, nije mi to što mi ti to sad predaješ. Ovo je baš niti jasno, niti mi se sviđa i onda ti možete poradite na tome. Znači, drugačiji je odnos. Jednostavno drugačiji je odnos kad imaš masovnu edukaciju i kad imaš tu vrstu edukacije, tako da je baš radikalno drugačija. Ti tamo kad si došao, ne znam koliko ti je, ajde sad kao studentska pitanja, koliko ti para trebalo za svakodnevni život tamo prosto? Pa vidi, tada to se radikalno vidi, privatni fakulteti su nevjerojatno skupi, sama ta cifra, taj fakultet je sada 75-6000 dolara godišnje, to je jako velika cifra i onda pored toga treba neki novac, naravno, kada si tamo. I veliki problem Amerike je danas što je postala skupa. Ljudi uvek kada pričaju o američkom snu misle da to kao ideš tamo kao vosit, praviš milione. Nije to američki san. Američki san je bio da ti radiš u fabrici 8 sati, da si plaćen toliko da kupiš 2 velika automobila koje troše, ne znam ja, pola Saudijske Arabije, da kupiš kuću od 500 kvadrata i da imaš 5-6 dece, a da ti žena radi isključivo ako hoće. Kad je to bilo? Koji godina? Pa to je bilo i 50-ih, 60-ih, i onda je taj sistem krenuo da se lomi tamo 70-ih sa tom velikom inflacijom i tim. I to se jednostavno, i kada pogledaš šta se desilo sa tim, sa raspodelom uopšte prihoda i bogatstva generalno na svetu i Americi, do nekih od drugog svetskog rata, do nekih 80-ih tamo, ja bih rekao do početka 90-ih, taj neki onaj Gini koeficijent, ako ste učili o njemu, se jednostavno smanjivao, znači bogatstvo i primanje su se bolje raspoređivala, znači imao si neku jednakost, išlo je ka tome. E, onda je to 90-ih stvarno, i mi smo tada bili na fakultetu, kad je vjerojatno tada bio neki vrhunac.
Primera radi, moraš da živiš ono na kampusu, moraš da živiš ovaj, u domu prve tri godine, sve je isto za sve, nema. E, u četvrte godine možeš kao da iznajmiš, ne znam, kuću, gajbu van kampusa. Znači ti si bio na kampusu, da. Da, mi smo tri godine bili, onda smo mi iznajmili kuću. Mi smo tada iznajmili kuću, mislim, to je tamo minijaturna kuća, 100 kvadrata za $100. Aha. Nas dvojica. I tad je $50 bilo, ono, da se nalažemo, nisu bile, mislim, benzin je bio 89 centi galon. Ozbiljno. Da. Znači, bio ti je, litar ti je bio oko 20 centi. Da. Tako da smo mi, ono, kao studenti, autio si u neku, znači, ono, Honda Accord. Mi smo bukvalno po džepovima, daj mi $5, daj mi 3, ja mislim da mi je pun tank bio nešto $12. Pa da. Big Mac obrok je bio 1,99. Čoveče. Pa da, a onda je konkurentni, a onda imaš ovo lika koji ima ono, burger, neki house koji nije brendiran, kod njega je 1,59. I to mnogo veći burger i kao sa pomfritom onako i sa ono pola kofe ovaj, Coca-Cola. Tako da je, to je bio američki san. Da si lako, znači to je stvarno bilo broj jedan mesto na planeti gde ti nevjerovatno lako zaradiš za život. Ali nevjerovatno lako. I kažem, ja sam na primjer radio šanker tu ovaj, na faksu u jednom baru ovaj, gde dolaze dosta studenta. Znaš, tebi neko dođe ostaviti $5, $6, pa ti neka za večer zaradiš za rentu. To je, ovaj, to je bila ta nevjerovatna prednost Amerike. I to se onda krenulo, ali nažalost, dok smo bili na fakultetu, imaš tu ovoga knjigu, ovaj, Capital in the 21st Century, ovoga Thomasa Pikettyja, koji je sada verovatno najslavniji ekonomista, koji je imao, uzeo svu tu databazu ovaj, plata, prihoda, primanja, ovaj, nadnica u poslednjih verovatno 100 godina i onda je provalio da se od 90. godine taj jednostavno nejednakost se širi. I ona se baš rapidno širila na zapadu, konkretno u Americi se. Ovaj. I tako da je život u Americi postao neverovatno skup. Znači, baš neverovatno skup. Kažem ti to, mislim, to je malo mesto, to je 3 sata od Chicago, 45 minuta od Indianapolisa, tamo si mogao kupiš kuću, da, od ono, ne znam, 350-400 kvadrata za 110-120 hiljada dolara. I lako da dobiješ kredit i da taj i da ti rata, ne znam, ovaj bude relativno laka za plaćanje. Sad su nekretnine neverovatno skupe. Evo čitam da tipa nešto, ne znam ja koliki ogroman procenat Amerikanaca ne može da priušti da kupi sebi ovaj kuću. A oni su onako dosta kao mi, oni mi volimo da imamo svoju nekretninu i Ameri su slični, oni vole da imaju taj osjećaj imanja svoje prve nekretnine, svog doma i tako dalje. Tako da to je najveći i to jeste strukturni i problem Sjedinjenih Američkih Država sa kojim će se oni biće borba. Biće ozbiljna borba oko toga, zato što ovaj, jednom ti kad podigneš cene i kad uđeš u taj, ovaj, više taj modus operandi koji je bliže Evropi, nema nazad. Znaš, nema nazad, neće ta kuća u Indijani nikada bude tako da neki student ono 3-4 sata tamo i uzme $20-30 i za dve večeri kao plati rentu. Jednostavno, to je fundamentalni problem. A kažem ti, ja kad sam bio tamo, to jeste bio neki vrhunac Amerike, ono shvatimo, tada se Sovjetski savez raspao, da kažem, komunizam je kolabirao, izgubio, njihov model je pobedio i onda su oni bili tada na vrhuncu i onda naravno kad si na vrhuncu, ima samo jedan put. I čekaj, u suštini 90-ih posle, ono, bogati su bili bogati, siromašni, to ide i sad je tako? I to ide sada tako, da. Mislim, Thomas Piketty, mislim, taj njegov rad je i to zato je i toliko značajan što je potvrdio sve te trendove. Da se taj trend okrenuo, kažem, od nekih 80-ih na ovamo i da to jednostavno da mora dođe do nekog rešenja. Znači, da mora dođe nekog rešenja šta sa bogatstvom, šta sa preraspodelom bogatstva, sa poreskim sistemima. On, na primer, ovaj, traži da, na primer, ti skoro ni jednoj zemlji nemaš, nekim imaš, ali uglavnom nemaš porez na nasledstvo. I on to vidi kao najveći izvor ekonomske nepravde.
Porez na nasledstvo, da. Pa da, zato što ga nema i onda ljudi nasleđuju taj kapital, nisu ga zaradili, što kažu, a i onda taj kapital često se ne koristi optimalno. Često, na primjer, da imućni ljudi sede u nekim obveznicama, jer im je dovoljno to sve, da. A na primjer, taj novac se ne vrti u ekonomiji, ne ulože se u fabrike, ne ulože se, tako dalje. Tako da on tvrdi da bi sa nekim porezom na nasledstvo jednostavno tu uzimao bi poreski. Mislim, uvek je ideja da svaki poreski sistem bude progresivan, znači da što više zarađuješ, da veći procenat plaćaš. Mm-hmm. I to jeste deo neke pravde. E sad je tu veliki balans kako to izbalansirati između toga da, jer sa druge strane u Evropi je u nekim mestima toliki porez da jednostavno ubija preduzetništvo. Mm-hmm. A ti ako ubiješ preduzetništvo kao sistem, to je, mislim, Jugoslavija je tu bila savršen primjer, zato što to je sistem koji ubio preduzetnike i u pojam i ubio ih bukvalno, fizički, i ubijao ih je legalno. Šta je bilo tad? Mislim, ja to možda da nam ispričaš. Evo, veoma, veoma jednostavna je priča, na primjer, da ti tada otvoriš, na primjer, neku radnju, mm-hmm. jer tako i budeš jako uspešan u tom, i sad, ne znam, svi tu prave 500 eura, 1000 eura, ti kreš, praviš 5000 eura, 10000 eura, i onda ti otvoriš sledeću radnju. I odmah kreću problemi. Odmah kreću inspekcije, šta vam tamo. Kad otvoriš treću ili četvrtu radnju, već je to, ne možete tako. Ne postoji više. Ne postoji. Mislim, to je bilo toliko idiotski, mm-hmm. da je to jednostavno fascinantno, da sam ja to provalio bukvalno kao tineđer. Rekao, ne mogu da verujem, zašto ne date ljudima da radi i da zarade. Ja primjer od jednog mog druga, tate otvorio hemijsko čišćenje, na primjer, i postoji nevjerovatno uspešan čovjek. Mislim, strašno. Što je u Beogradu ili? Da, strašno je mnogo para pravio tad u to vreme. I onda čim ti pičeš o sledećoj radnji, to su odmah inspekcije, ne može, znači nisi mogao jednostavno ubili su preduzetnika, a nerazumevajući da je preduzetnik je fundament svake ekonomije. Da. Znači ljudi koji guraju ekonomiju napred su preduzetnici. Nisu ni akademici, nisu ni naučnici, nisu ni sportisti, ni pisci, niko. Znači, preduzetnik gura tvoji, preduzetnik napravi iPhone. On, iako nek u akademskoj zajednici neki naučnik nešto uradi, ti imaš primenjenu fiziku, primenjenu matematiku, to se primeni, on napravi telefon, ti koristiš telefon, to je progres, to je to preduzetništvo koje je opet, kažem, u Americi na steroidima. Na steroidima, apsolutno. Kapitalizam, da. Šta misliš o kapitalizmu generalno? Pa tamo su ljudi, pa vidi, ne razmišljam mnogo o kapitalizmu, mm-hmm. ja uvek razmišljam o preduzetništvu. Mm-hmm. A demokratski sistem ne može bez kapitalizma iz jednog isključivog razloga, zato što je to osnovna sloboda. Osnovna sloboda je verska sloboda, sloboda protiv diskriminacije i ekonomska sloboda. Znači da ja imam pravo da otvorim jednu radnju, drugu, petu, šestu, 120 i tako dalje. Bez da neko kaže, a što ti imaš 120 radnji? Pa što ti nemaš ni jednu? Zato što si neznalica, klasika. I to je bio taj, i to je bio usud tog, na primjer, jugoslovenskog sistema koji je pokušao sa tim samoupravljanjem, koje je bilo nonsens, totalno samoupravljanje. Znači sve su pogrešno uradili što su mogli da urade. Da. Se vratimo malo na temu, na fakulteta. Da li sad, na primjer, evo, konkretno kod nas za zaposlenje, iz nekog tvog iskustva. Ti kad završiš fakultet u Americi ili ovde kod nas na univerzitetu, kad se vratiš u Srbiju ili generalno na Balkanu, da li ćeš pre dobiti posao ako završiš naš fakultet ili neki preko? Ne mora u Amerika, može i Evropa, na primjer. Pa vidi, nemam pojma. Zavisi ko kako. Vidi, kad neko studira preko, prvo ima nevjerojatnu prednost zbog tog jezika. Gde god, verovatno, ako studiraju na engleskom, imaš nevjerojatnu prednost ako možeš da komuniciraš uspešno poslovno na dva jezika. I to ti je ozbiljna prednost. I to je druga stvar, kakav je taj fakultet. Znaš kako ljudi uvijek kažu, aha, on je studirao u Americi, to meni ništa ne znači. Ništa, tamo imaš i tamo te krš fakultete koji su ti community college, neki vocational schools koji se kao provlače kao college i tako dalje. Tako da je radikalna razlika između vrhunskih škola, u Americi imaš, mislim, nešto 3,5-4 hiljade tih visokoobrazovnih institucija, od kojih realno je neki, jedno 10% su vrhunske institucije. I ti vidiš, veoma lako to, pa mi kažem ti, samo ih poređaš cenovno i sve ti jasno kao dan. Tamo je da vidiš razliku i ljudima i u svemu i obrazovanju. Pa vidiš, znaš kako neki, pa vidi, imaš fakultet koji košta 70.000 i koji košta 12.000, eto. Da.
kao auto ili tako, bi volio da voziš auto 70.000 ili 12.000. Isto ti sa edukacijom, ne, znaš, naravno ovde se digne kuka emotika i ja samo pare. Da, pare su edukacija, izuzetno bitna. Zato što taj fakultet je u stanju da plati vrhunskog profesora. Ovo je od 12.000, ne možeš platiti nikoga. Da. I to je veoma tako. A profesori su, naravno, kao i svuda idu, prvo hoće da budu, da sede na boljim institucijama i hoće da budu plaćeni, razumeš? Neće da budu plaćeni kikiriki kao na tim nekim, kažem, community college-ima, da je ono bukvalno obično završen na tom community pa postanu profesor na tom. Da, možda i profesori imaju više kao mogućnosti da se i oni unapređuju na tim, kako pa, hvala Bogu, vrhunska, pa, da. Pa vidi, vrhunske institucije, ti fakulteti su bogati, oni rade, na primjer, oni rade nevjerovatno mnogo researcha, istraživanja, profesori su dodatno plaćeni za to, često su plaćeni od strane korporacije, da li si u medicini, da li si u ekonomiji, da li si u finansijama, ovaj, jednostavno, ako si sa neke te prestižnije institucije, da imaš pametnije profesori koje, na primjer, traži, ne znam, biotech industrija, ali tako. Neki od tih profesora, mi smo imali profesora, Pankrac, on je legenda, i onda si sve guro ka Wall Streetu, on je živio u tom malom gradu, on je milione pravi, zašto je bio konsultant i za Goldman, i za Deloitte, i za vrhunske institucije. Onako jedan lud lik, pun prstenja, sav lud, sav brz, ali je bio nevjerojatno inteligentan i mi smo ono njega bukvalno gledali kao ikonu, a on je milione pravi tamo. Dok su neki ono profesori pravili ono klasične plate i tako dalje. Ali je on bio zvezda. Zvezda, da. Pa, da. Ti svoje sinove, ali planiraš isto negde da... Pa vidi, ja kako, isto kako, planiram ih, ja bih najviše volio da oni, ako studiraju van Srbije, da studiraju u Americi. Isto meni generalno da, ovaj evropski sistem, ja kažem, ako pridete u Evropu, studirate, onda studirate u Beogradu, šta ćete to, engleska, mislim, ova, Italija, Španija, te priče, to je. Zašto je sistem isti? To, ta Bolonja, te priče, to je sve to isto, to je isti način. Jednostavno, nemaš taj... Ne postoje ta merila u Evropi kao što postoje. Amerikanci su mnogo zeznuti oko toga. Sve je performance based, sve je KPI. Aha, to je target. I onda kad imaš taj job placement, kod mene na fakultetu je to preko 90%. I onda nema šta roditelji da gleda, ali tako. Ja kažem, aha, ja ću ovog mog da stavim na ovaj fakultet, platim to i vidimo se. Kao svoj si čovjek, da. Pa vidimo se posle, nemoj dolazi po pare, to je cela point. A na primjer za fakultete negde u Aziji, to znači Evropa, Amerika? Pa ništa. Mislim, naravno, ja sam subjektivno što se tiče Amerike, ja sam prošao taj sistem i njega znam inside out. I znam njegove benefite, u ostalom vide se. Da. Tako da, taj sistem poznaje. I kažem, apsolutno ne postoji... Amerikanci nevjerovatno mnogo ulažu i polažu na sport. Kao kod nas, samo što oni imaju nevjerovatno mnogo, mnogo novca. Tako da, nekako mene su naučili da čitam ove CV-e od ozdo. Da vidim prvo šta si ono od ekstra stvari radio, šta si sve si bio u nekom timu, jesi igrao neki sport, jesi igrao šah, jesi se bavio ono, jesi se bavio nekim volonterskim radom i tako dalje. Pa onda idemo gore. Jer kad dođeš u neke te institucije, to se podrazumeva da si vrhunski student. To. Koji su najplaćeniji, nego za studenta najbolji sportovi da se baviš u Americi? Pa vidi, kod nas, evo mislim, basket, veslanje, ja kažem ljudima da uvek to pogledaju, basket, košarka naravno uvek, fudbal isto tako što je interesantno, zato što oni stvarno grade tu njihovu soccer, kulturu, plivanje, vaterpolo, veslanje, sve su to interesantne stvari. Odbojka, za basket konkretno, mislim, imaš nekoliko, da kažem ovde, bukvalno imaš fidere. Imaš ljude ovde koji se bave, ovaj moj mali trenira sa tim gospodinom Draganom Višnjucem, koji ono, trenira gomilu mladih ljudi, ono, od nekih 11. 12. godine pa do 17. 18. I onda njegovo je da li ćeš da igraš basket, ne, odmah profesionalno sa 17. ili ono što on često savjetuje, idi igraj college basket u Americi. Koliko, godinu dana tako? Ne, obično 4 godine. 4 godine? Da. Ne, obično ti kad dođeš tamo igraš 4 godine, završiš fakultet, igraš college ligu non stop. I to je jako, mislim, to je jako dobar put, mislim, ako jedan Michael Jordan mogu to da prođe, onda što ne bi mogo nekad naši ljudi pojure to za parama, zašto je to bitno, pa tebi ostane ta odlična diploma posle toga. I ako se nešto desi u sportu i ti ne ostvariš neke svoje sportske snove ili se povrediš i tako dalje, imaš jedan ozbiljan backup.
ovaj, u tome je... Vratiš se uvijek na svoju diplomu, da. Pa vratiš se, mislim, imaš šta se kod nas dešava, evo, na primjer, kod nas u fudbalu, to je tragična situacija šta se dešava sa tom decom. Ja bih pohapsio ovu gabru, bagru bukvalno zbog ono, child abuse. Pa zato što apsolutno, aha, igra, ono sa šest, aha, nije prošlo sa 16, ajde, šut u dupe i čao, doviđenja. I ta deca bukvalno propadnu kroz društvene rešetke, što kažu. I da. To je, na primjer, tamo ti sistem kaže, studiraj ti, ima vremena za NBA, nikakav problem, došli si ovde sa 17-18, ićeš u NBA tamo sa 21. I tako dosta njih, ti kada pogledaš koji procenat, na primjer, ljudi NBA imaju završen fakultet i, na primjer, kod nas u ligama to je ovako radikalno drugačije. Opet što si rekao, poređenje svega, da. Ovaj, tebi fakultet koliko pomaže u Americi da nađeš posao? Ti si rekao izuzetno bitno, znači izuzetno, zbog kontakta ili generalno fakultet? Kažem ti, ključan. Kvalitetni fakulteti su osnovna stvar, kažem. Jer američki roditelj želi da to dete dobije kvalitetan posao. Američki roditelj želi da sin, ćerka završi u 4 godine. To kao 5-6 godina, to apsolutno ne dolazi. Znači nema koliko nas kao vešti student. Pa ja sam i znao sam jednog mog druga, ali on je opet Pakistanac. Da. Koji je probio, pa je, on studirao još jednu godinu i onda ništa, odnos mu rekao ništa, to je to. Posle toga sam nađi pare. Mm-hmm. I tu je neverovatan pritisak sa druge strane. I naravno da je pritisak. Ono, šta ima da studiraš ovde? Kod nas nekad prosjeci ljudi studiraju 6-7-8-9 godina. Katastrofa. Kako si ti izgurao tamo sa tim periodima? Kako si gurao, dakle, ti motivacija da učiš, da krizu pa ne, ja sam uvijek bio tako, vidi. Uvijek si bio? Pa vidi, znaš, sa nekim stvarima si rođen, znaš. Ja sam uvijek bio, uvijek sam bio, kažem ti, zbog te filozofije, znatiželjan, uvijek me sve za život zanimalo, tako, to je neka stvar. I danas sam isti, znaš. Znači nije motivacija, nego takav si, da. Zašto sam takav, znaš, nema tu, nije to neka priča da, kako da motivišeš sebe, ne znam, ustani u pet. Pa ješ pa je kakva motivacija, veoma jednostavno. A dođi kuću 4. Tako da, ma vidi, sve su to jednostavne stvari, znaš kako malo se danas vreme promenilo, gledam ove neke klince, to kao morning routine. Kao ustani u 5, skin care. Kralju, ustani, imaš tamo klonju, hladna voda i paljba. To se zove morning routine. Kod muškaraca. Kod ne, ja kažem, ovaj sedi pa gleda u tačku pa priziva šta duhove. A ja kažem, vidi, nema. Ili si džarasi bu. Ja, što mi je. Za fakultete, generalno u Americi, ti njih posmatraš kao biznis ili dosta ljudi priča kao da... Pa vidi, mislim, kao obrazovanje je ogroman biznis. Mm-hmm. Obrazovanje je jedan od najvećih biznisa. Ovo kontinuirano obrazovanje, to... Svaku društvenu uslugu koju ne shvataš kao biznis, ti si osuđen na propast. Znači, apsolutno. Što bi neko radio nešto? Mislim, evo, pitaj profesora da rade džabe. Kaže, evo, volontirate vaše vreme. Znači, ne može sve, mislim, znači, to jeste... su problemi sa ovim državama koji su izašli iz tih komunističkih sistema, što i dalje ne mogu u nekim oblastima da se probude, da, i da postave stvari na prave noge, i da postave prava merila, da kažu, aha, prosječan broj studija, znači, vaš fakultet, četvorogodišnje studije, prosječno 7 godina, zatvaramo vas, vi ste van serijski neuspešni. Kao duplo traja, da, bukvalno. Pa nema, evo ti neko kaže, imaš neki projekat, kao za projekat ti treba, vidiš kad kreneš da radiš 3 meseca, evo, ti produži na 7, pa ćeš da vidiš šta će bude. Znači, mislim da su ta merila u životu, generalno u svim aspektima, sve jako sve je, merila su izuzetno bitna. Znači, sve što radiš u životu moraš da izmeriš, znači, što bi radio to? Mislim, lepo odeš da se šetaš sa ženom, decom, prijateljima, da pecaš što dušu, je na... Hvala Bogu. Ali sve što je vezano za produktivno, što je vezano za društvo, za odnose sa ljudima i što je vezano za materijalne i finansijske odnose, mora da se meri. Inače je besmisleno. E, tu smo mi mrljavi, trljavi i onda zato nam je pola i društva tako mrljavo. Što misliš da je to tako, kod nas tako? Pa zato što, kažem ti, zbog tog komunističkog sistema, gde se jednostavno došli su na vlast ljudi koji genetski nisu tu, ne pripadaju. Jednostavno došli društveni šljam i onda se to generacijama tako muljalo.
naš akademski sistem. Meni najkomičnije kad sad kažu, ja vidi, ovi štancuju diplome. Pa znaš šta je bilo 70-ih, 80-ih? Pa ti mišli da je jedan član komunističke partije Jugoslavije dobio doktorat, tako što je završavao doktorat. Pa to je komično. Pa njima su ljudi pisali doktorat, ovaj, dok su ih ovi držali pod pištoljem. I onda sad se kao nešto svi ovaj, šokiraju. Pa ti kad pogledaš katedre na svim mojim bivše Jugoslavije, pa tebi pola katedri su, ono, bukvalno nasleđuju ih. Ja sam sa oca na sina, na čerku i tako dalje. I to je onda komično. Pa zašto? Pa zato što nemaju jasna merila. Nemaju jasna merila, onda ti moraš da budeš ovakav akademik, da možeš da imaš ovakve uspeše. Imaš onaj high ratio, da, aha, koliko objavljuješ, koliko objavljuješ u svetskim časopisima, šta si ti doprinuo to tvoje nauci? Ne postoji merila. Znači misliš da... I onda ti da... ljudi... jednostavno imaš drugorazredne ljude na bitnim mestima. Mm-hmm. I to ti je naš usud od 45 godina i to će trajati još. Ja sam, to bez 100 godina nema ništa. Misliš da će se ćemo se kao izvući iz tog? Pa vidi, jednostavno generalno... Ili smo počeli znači, barem... Znači, prirodno da ćemo, prirodno. Ako ne uđemo opet u neko ludilo, u neke fantazije, tako dalje. Da, pa vidi, to je apsolutno, mislim, ono što je ovde kontinuitet su ratovi. Uvek su neki ratovi ovde kontinuiteti onda i mi to isto tako 80-ih nismo mislili, onda iz 89-te sve je bilo tra-la-la-la-la, od 1991-a totalna katastrofa. Da, to je bilo. Jer je trusno je područje. I onda ti kada gledaš svaka generacija prođe kroz neke ratove. Ali misliš da će se Amerika izvući kao to što si rekao iz te nejednakosti? Pa vidi, ne znam, znaš kako moraš da se reformišeš. Danas su se društva u poslednjih par decenija jednostavno zaglavila u nemoći da se reformišu. I to je osnovni problem. A što misliš da je tako? Misliš da je potrebna neka kao katastrofa, ali kao nešto da se desi? Zato što su političke i ekonomske elite, što kažu, zaglavljene u svojim pozicijama, njima se ništa ne menja, vrte konstantno istu priču. Uopšte sistemi su, jer ja znam, na primjer, 90-ih godina, 80-ih, 90-ih, koliko su svi bili uzbuđeni, to demokratija, sloboda, vamo tamo, ali ti kada putuješ po svetu, ti se šokiraš da većina ljudi ne želi to. Znači ti si imao taj, to se i u političkim naukama zove Washington konsenzus, Washingtonski konsenzus, ta cela ideja, aha, idemo tamo, pa liberalizacija, pa demokratija, pa otvoreno društvo i tako dalje, i tako dalje. I ja sam u to duboko, mislim, verovao sam da ljudi veruju to, ja, naravno, verujem u svaku slobodu, apsolutno, ja sam anarhista i po svojoj prirodi ne verujem u hijerarhiju i verujem u apsolutnu slobodu. Ovaj. A sam mislio da to ljudi žele. Ali onda se pojavio taj takozvani pekinški konsenzus, Beijing konsenzus, neke 2004. čak i su ono, par radova, onako stidljivo, ovaj, urađenih na tu temu, gde jednostavno ti kad ideš po Africi, Aziji, ljudi, sam narod, više žele taj model. Uh-huh. Daj ti meni... što kažu, hleba i igara, daj da ja radim nešto, da bude sigurna plata, da nemoj tu ništa da se talasa, ti državo sve završi, napravi most, napravi školu, nemoj ja to mnogo. To je tužno, ali je tako. To je homo sapiens danas. Stvarno? Da. I to je neko moje razočarenje sa tim, posle tih, ne znam ja koliko, par decenija po belom svetu, što sam bio ubeđen da ljudi sigurno razmišljaju ovako i, nažalost, razuverio sam se. Nije to tako. I kako si to prihvatio? Ništa samo? Pa ništa, kao i svaku činjenicu. Šta da radim? Ja sam uvijek bio ovaj, jako efikasan u prihvaćenju činjenica kad mi se jasno prezentuje. Zato i volim istraživanja, volim jasne podatke, volim, ovaj, volim da vidim cifre i volim jasne i glasne merila. Koji je tvoj bio prelaz od filozofije do financija? Pa vidi, to što si rekao, da, voliš filozofiju, ali... Da, filozofiju volim, ono, kažem, se ne plaća, da. Financije, filozofija je onako osnova svega po meni, osnova svih nauka, sve, ovaj, a financije su, mislim, financije su veština, mislim, nije to, znam da moje kolege vole da guraju ekonomiju i financije u neku nauku, po meni to nije nauka, ovaj, ja volim hard science, ono, volim matematiku, volim fiziku, volim one, volim kad je Pitagorina teorema svuda tačna, nekad ako ovo ono, pa onda, desi, da, da pa onda pola puta stvari ne funkcionišu tako. I to je istina, primjer, političke nauke, ekonomija i tako te društvene, da je kažemo, nauke su, po meni to su više veštine, kao što je po meni je ekonomija veština, nije nauka. Ovaj, financije su ovaj, veština. I finansije konkretno, veština koja se lako, ja i pišem tu drugu knjigu, bit će i kurs, ovaj, sve to lako.
Znači, neko ko ima prosječan IQ, ako hoće, ako sedne, ako se iskreno posveti tome, to su laki koncepti. To su koncepti kretanja keša sa ciljem da ti što više ostane u džepu i kada sve svedeš, kada sve te firme, sve te komplikacije, sve te derivate svedeš na to, to je u suštini veoma, veoma lako. Teorijska fizika je komplikovana. Ti kad si završio faks, kako si došao do Wall Streeta? Kako je to izgledalo? Veoma jednostavno, petak završio faks, u ponedjeljak krenuo. To što si rekao preko samo preko fakulteta. I kako izgledalo taj tvoj, kad si došao u tu arenu na Wall Street? Pa vidi, prvo nevratno uzbuđenje, adrenali, vamo tamo. Ti, i koliko onda, si imao tad godina? Tad sam imao 22 godine. Mm-hmm. I od tog adrenalina, od ludila, jako brzo su nam ispumpali taj balon. Ozbiljno? Pa da. Zašto nas jedu tu bilo, onda je ušao taj Fred Laxo i rekao, vi ste svi miševi. Samo 5% će da ostane posle dve godine. Je li tako i bilo? Da, jeste, da. Zašto? Zato što ste slabi. Slabi ste u duhu, slabi ste u telu. I ti nisi to trpeo, rekao. Kako si reagovao na to? Pa ništa, bio zabezeknut. Da, i onda su rekli, svi ćete vi nazad u biznis školu zato što ste nepoznati. Onda je vređao žene, vređao sve nas, tako da. Šta mislite, ko ste? Pa bilo žena tamo, mislim. Pa bilo je, ali ono na kraju kroz program bilo je dosta manje i sve su jako brzo otpale. Jako ih malo prošlo. Šta zbog celog te dinamike rada? Zbog dinamike rada, da. Da, jer se radi se apsolutno non stop. Znači tad, misliš da je dalje sad tako? Non stop, da. Pa vidi sada nešto, smešna priča što je imala bilo kad i neki suđenja, neki su se tu žalili. Vidi, to ti kao da izabereš da odeš u specijalce u vojsku i onda se žališ kao, je težak je trening. Dobro, da JP Morgan dugo postoji, to je neki koncept pa, vidite, koji je dao. To je jedan od naj, mislim, imaš tih 5-6 tih velikih banaka, to su najbrilijantniji programi to se zove analyst program i zašto? Pa zato što ti za dve godine prođeš 10-15 godina iskustva nekog prosječnog biznismena. Za dve godine 15? Za dve godine. Pa radiš to 17 sati nedeljno, pa ti izračunaj koliko je to. Normalno radno vreme ti je 40. Legneš, spavaš, ustaneš, radiš, tako 7 dana na 2 godine. I ti kad si završio fakultet, gde si tamo imao smešta, jesi bio s nekim? Pa ne, prvo smo nas trojica našli, Gajbu klasika. Ma, to su sve naše priče, to one naše idiotske priče, neću da radim za 300 eura. Mi smo radili, do 15. imaš pare, ništa, sve skupimo, platimo rentu, kupimo neko. I onda čekamo do 10 sati u banci, jer onda imamo večer u džabe. Ozbiljno, da. I onda čekamo do ponoći da nas vrati limuzina ko će da... I kako su ljudi otpadali tamo? Redom. Pa, neka priča da nam ispričaš, ne znam kako... Pa otpadali su, jednostavno se pojave, ne mogu više da izdrže. I to je to, puknu i odu. Fizički, zato je, na primjer, dosta ljudi koji su bili u sportu su završeni na Wall Streetu, jer ti je potrebna fizička snaga. Uh-huh. Apsolutna fizička snaga. Na primjer, ti imaš nekad da moraš da radiš ono dve noći za redom, mora se završiti deal. Nema tu spavanja, nema tu priča. Nema tu sa kao ono, jao, znaš, ono... To što si rekao, opet merila, to je to, mora da pa se radi. Pa nema to, konkurencija je ogromna, nagrade su ogromne, ti kada postaneš taj se osjeti, onda kreneš da praviš pare, kreću sve one vlasti priče, ali do toga je krvav put. Znači, to je dve godine postaneš taj associate? Bez toga, posle toga postaješ associate, 5% postaje associate, svi, koji mili moji. Znači, to je koliko, 50 vas? Da. No. I onda dalje, i onda ti dobiješ te, mi smo to zvali male robove. Minjoni kao. Da, i onda da istreseš na druge one prethodne dve godine. I koje su te cifre u pitanju kad postaneš associate? Kako to izgleda? Znači ti, šta, ti kad si, kako kažem, taj pripravnik dve godine, ti radiš sve apsolutno. Apsolutno, ti apsolutno modeliraš, sve. Radiš, spajaš firme, analiziraš firme, radiš mergers, radiš acquisitions, radiš te komplekse, kreditne proizvode i tako dalje, sve to moraš da znaš, ali pojenta nije u tome pojenta, nego tamo je pojenta što on tebi ti donese ti nedlju dana poslije, kaže sutra jutro. Uh-huh. Da. I ti? Pa ne moraš. Ne spavaš? Ma ne moraš ništa, oni kažu, ma ne moraš ovdje ništa. Ma oni te najbolje kad uđeš u ovom prvima, kažu, ba ovdje nema radnog vremena, dođete kad dođete, banje. To imamo foru ovdje isto u Srbiji, ja svim radim, kažem, dođi kad dođeš, idi kad dođeš, šta ti, ja merim sad. kad dolaziš, odlaziš, pazi, koliko to besmisla. I kako to, kad postaneš associate, kako to ide na foru bonusa? Pa to onda ide, da. I idu plate, pa sad mislim to, sada koje su cifre, dosta različito u kom si segmentu, da si u tradingu, tako da sada verovatno associate sigurno zarađuju 350-400 hiljada,
I onda kako karijera ide gore. Šta najteže raditi na ovom svijetu? Ljudi uvek mešaju, znaš kako imaš ti ljude, znaš, imaju ljudi JP Morgan koji rade u IT-u, znaš, oni pravi, imaju obične plate, nego ljudi koji su performeri. Znači ti kada dođeš, na primjer, desk, imaš svoj P&L, znači ako praviš pare za banku, onda si vezan za ta neki, vezan si za profit, koliko si profita, i to su male grupe, tačno se zna koliko smo mi para napravili. I to svakog dana. E, tu je taj pritisak. Da, opet se vraćaš na ona merila, ti si napravio za firmu, ne znam. Nema, imaš u Excelu, ti se ono, svakog dana, na kraju dana znaš gde si, šta si. 100 miliona, ti dobiješ procent. Znači, i to je to. Ti procenti su bili kad postaneš associate, ili tako? Pa ne, kad postaneš associate je total. Ne, ti kad postaješ tek MD, ti dobijaš od svoj grupe, imaš određen deo, aha, gde deliš za bonuse i onda ti podiš bonuse i onda niko zadovoljen. Svi dobiju ogromne pare, niko zadovoljen. Što to? Pa to ti je. Svi su on ambiciju za krizu. To je ljudska priroda, da. Ljudska. Da. Pa ali ima kod nas takve borbe u nekim firmama, si video? Pa ima. Ima firme koje su dobro, sada se radi, toliko to nema, to je priča za malo decu, daleko, mislim, to ne postoji ni u Evropi, mislim, ali da ima dobro postavljenih firmi sa dobrom motivacijom. Cela je poenta kako motivišeš ljude u firmi. Najlakši način pare. Mislim, svaka druga motivacija je po meni super, sve je to lepo, imaš kao, piješ čajeve, imaš beam bagove da sediš po njima, igraš flipere i to, ali je novac je osnovna motivacija i ono što, na primjer, generalno u Evropi i u ovom regionu, ja vidim da najčešće firme ne znaju da postave taj sistem, ne znaju da postave sistem bonusa, tog vestinga, kako da stalno držiš tu šargrepu ispred ljudi, kako bi oni gurali firmu. I onda ljudi dođu u tu situaciju da, vidi, ako tebi ljudi dolaze na posao, da odrade posao za platu, jako je teško napriti kvalitetnu i uspešnu i veliku firmu sa takvim ljudima. Ako ti ljudima daješ konstantnu motivaciju da razmišljaju kako napred sa ove pozicije, onda imaš uspešnu firmu. Ako neko ovde dolazi, ne znam ja sad, otkud ja znam, pali i gasi ovaj televizor i nema nikakvu, i on ili ona nemaju nikakvu perspektivu u tom poslu, a ti nisi napravio sistem koji će kaže, ok, sada ako uradiš još jednu stvar, ovo se dešava finansijski. Ako uradiš, i tu smo mi izuzetno slabi. I onda često postaje, i onda zato su malo i ove strane firme promrdale, jer imaju neki sistem, neki imaju sistem bonusa, neki imaju sistem unapređenja, određenih beneficija i tako dalje. Ali opet i Evropa u tome, Amerikanci su u tome, zato je to najproduktivnija ekonomija na planeti. Mm-hmm. Oni su apsolutno u tome, ti tamo jako brzo naučiš kad kreneš neko da radiš, kažeš, ok, gde sam ja za godinu dana, gde sam za pet, gde sam za deset, koja je moja perspektiva. I ti, na primjer, koji si poslodavac, ili si šef, tu ti moraš jasno svakoj osobi da daš koji je njegov ili njen put finansijski i karijerni. Pa kod nas ovde nekad ljudi dođe, sede na isto mesto godinama i kao nezadovoljni su. Da, kako komentariš te ljude? Prosto kao sede na jednom te istom mestu godinama, pa luzeri, čeka penziju. Luzeri, klasični luzeri. Kako da ih komentariš? To su priče za malu decu. Rekao, nemoj se žališ, čovječ, ništa nisi uradio da... Pa evo, ima tu neki komentar, ja kažem, evo imaš 1000 prilika. Daj otkaz, prva je osnovna stvar. Prva kaz, nezadovoljan si, mala plata, daj otkaz. Izađi na tržište rada i vidjet ćeš koliko vrediš. Ta naša lupetanja da je neko plaćen ovako i onako, ti si plaćen tačno koliko taj sistem i ta ekonomija mogu tebe da plate u tom momentu. Najlakše je da proveriš samo, uzmeš oglase, javiš se, odeš na intervju i oni ti ponude platu i vidiš gde si. Da, znači to nisi ti ono kao spremaš se za razgovor za posao, tražiš ovo ono, nego opet to namerila, vraćamo se na merila. Pa vraćaš se na merila, tvoja plata je merilo koliko dodatne vrednosti ti dodaješ toj firmi. Koliko ta firma zajedno dodaje ekonomiji, to svoje industrije, koliko ta industrija dodaje ekonomiji i koliko naša celokupna ekonomija dodaje vrednosti globalnoj ekonomiji. Ništa lakše. Ta priča da ti neko čudo praviš za firmu, a kao i te ne plaća. Pa čovječe, daj otkaz i napravi to, jer tako. To otvori ti tu firmu i ti se odvali od para. Sad imam baš pitanje za tebe. Mm-hmm. S obzirom da ti si onako takav ambiciozan i guraš samo napred. Ti si u JP Morganu, ok, zaradio si pare, dosta novca. I sad, kako, da li ljudi žele da se odvoji iz te priče, da započne nešto svoje, ili opet da budu u tom sistemu, imaju prilike da napreduju, da guraju? Vidi, ja sam uvek imao jasan plan.
Aha. Znači, meni nikad nije bila ambicija novac, nego mi je novac uvijek bio sredstvo rada. Ja sam uvijek imao jasan plan koliko da napravim, koliko mi treba. To ono što ja ljudima pričam, compounding, mora da sedneš, da razmišljaš o karijeri, koliko ćeš para da napraviš o karijeri, koliko ćeš novca da štediš, kako ćeš taj novac da investiraš, da bi bio ono što ja zovem finansijski nezavistan. Tu ljudi ovdje kažu, zovu punko brod. Punko brod. Da. I u tome je poenta. Ja ne radim od 38. godine. Da, te bi bilo kao cilj da budeš tako finansijski... Pa da, mislim, ja sam posle toga 4-5 godina imao taj handover, ali operativno ne idem na posao od tog momenta. Mm-hmm. Ja sam planirao neki 25 godina, imao sam sreće u nekim isto situacijama, ali imao sam sreće zato što sam stalno bio u pričama. Danas me zanima pisanje i samo me to zanima. Da, znači ti praviš svoju sreću, ono, kao nije... Pa svako pravi svoju sreću da. I svoju nesreću, svako, uvijek. Da nisi sve sreće, drugo je da... sve drugo izgovor. Mislim, ja kažem, postoje ljudi, na primjer, u svakom društvu rodi se neko sa nekim hendikepom, sa takvim, to je, društvo i postoji da pomogne takvim ljudima. Da, ja vidim nekad to ono, zdrav prav, što u moje doba, to je moja baba kaže, može konju rep da iščupa. I ti kukaš, ma čoveče, makni se, bre. Pa jeste, da. Makni se, niko te ne sluša, bre, čoveče, ali bedno. Bedno. Ti posle, kako si tražio te povišice tamo u JP Morganu? Koliko si tamo bio dugo? Svađao sam se do besvesti. Kako? Pa, apsolutno, kažem, daj ti više para, oni ne daju. Ja odem, nađem drugi posao, dođi bi novu ponudu. Ajde, vrati se, dođi, ovo ono. Ljudi, moraš da se boriš za sebe. Niko se ne budi ujutru i kaže, aha, čekaj, onaj tamo, što radi za mene, daj da im šta njemu treba. Ne budim se, znaš. Imam decu, imam ženu, imam prijatelje, razmišljam o njima. Ovo, i tu se ljudi, konstantno moraš, ti ako si taj koji, kažem, stvara neku novu, ti si tada nešto, imaš neko radno mesto i obavljaš 100 jedinica posla, odlučio si da kreneš nešto drugo, sam od sebe, sad imaš 130 jedinica posla, ti samo to trebaš nekome da predstaviš. Mm-hmm. Ja nikada nisam sreo, ja nikada, bar od mojih prijatelja, nikada nisam sreo, na primjer, vlasnike biznisa, kapitalista koji su rekli ne dam ti dalje. Ljudi jure takve ljude. Samo što ih je malo. Misliš da većina... Znači, onako... svako ko ima neku firmu koja radi, bi sanjao o tome da nađe nekog da vodi tu firmu. Aha. Pa većina pametnih ljudi, je li tako? Pa i onda dovedu jednog onog klecen, dovedu drugog onog klecen, dovedu trećeg onog klecen. I u tome je poenta. U tome je poenta korporatizacije. I pravljenje te hijerarhije od upravnog odbora do nadzornog odbora do direktora finansijskog i tako dalje i tako dalje. Da imaš gomilu ove šrafove koje možeš lako da zameniš. I zato je taj sistem smišljen pre 200 godina. Ali je poenta ti kada donosiš nešto više firmi. Pa ja bi bio lud, jel tako? Znači, postoji konkurencija. Ti odeš konkurencija i kaže, vidi, ja donosim 100, donosim 130, ovaj neće me plati, ovaj odmah. Znači, odmah nema iskorišćavanja, kao radiš i kao... Pa ko, ali samo ti dozvoljavaš da te neko iskoristi. Ako ti ne odeš i kažeš, izvini. To je to, viđenja, da. Ovaj, kažem se, niko se ne budi sa tvojom platom u glavi. Niko. Kao, čekaj da idem sad dalje, sad, ono. Niko. To je priroda čoveka. Da ti možeš da se izboriš. Prvo ti možeš da se izboriš za svoje i onda normalno. Mislim, i uvek, kada kažem, uvek, čim si nezadovoljen u ekonomiji, te sekunde, ne sutra, ne preko sutra, ne razmislit ću, te sekunde idi priča sa tom relevantnom osobom, nema razumevanja, ja sam, zdravo sam i tu u džepima, ništa, odlazim, ne dolazim sutra na posao. Oni, čao. I su ti jurili, jesu, da. Hvala Bogu da jesu. Pa zato što sam imao šta da dodam. U tome je cela poenta. I onda ti uvek sebe moraš da pitaš koja je moja ekonomska moć da dođem ja, na primjer, šefu, direktoru, upravnom odboru ili vlasniku firme da tako nešto kaže. Evo sad je moj prijatelj ima nekog momka koga. Evo sad borba da ga zadrži. A mi je da isto tako kod nas ili situacija ili... Ali apsolutno je tako. Uvek, svugdje. Pa zamisli ti imaš firmu i ti dozvoliš da ti ljudi odu zašto nisi povećao platu. Evo imaš Jokića u timu. Jer... I Jokić dođe i kaže nezadovoljan sam. Jer pametno da ti kažeš, ma dajde bre, dečko pali. Da. Niko nije toliko iracionalan. Gde su ljudi iracionalni? U vrednovanju sebe. Mm-hmm. Da ti odiš i kažeš, a ovaj kaže, ja to ne vidim. Ja dođeš i pokažeš, da.
A ti pokažeš. Ako tebi gazda kaže, ne, ne vorim ti, zajedno, idi, gde hoćeš, onda ti moraš da proveriš na tržištu da li je to tako. Ali ja kažem ljudima, uvek proveri sebe na tržištu. Uvek gledaj šta se dešava, prati te oglase, prati LinkedInove, prati gde se otvaraju nove, vidi, gledaj šta se dešava u Evropi, sad imate pasoš, ja u moje vreme mečku sam morao da rodim dok nisam dobacio do medici. Vi uzmete pasoš, odeš, sutra možda voziš kamion u Nemačkoj za 2800 eura. Sutra, evo, danas, za dve nedelje ti gotovi papiri. I sad neko kaže, ja imam platu 800 eura. Pa položi za C, idi, juri onaj džebrek, eto ti puta 3, puta 4. Ali znaš, ako samo sediš i kukaš i pričaš i ubeđen si da vrediš više, ne vrediš. Ne vrediš, kako to je. Kako čovjek da poveća tu svoju vrednost o kojoj pričaš? Samo da radiš. Da samo edukacija je rad. Edukacija je rad. Znači, ako radiš na nečemu, ako je toga, uvek gleda, trudi se da u svom poslu budeš najbolji. To ti još od Platona. Svako u svojoj oblasti, on je to vezuje i za etiku. Dobar majstor, onaj da je moralan majstor, neko je dobar majstor. I onda ti nemaš, evo ti danas šta se dešava, na primjer, evo ti koliko su plaćeni majstori. I sad se cela Srbija, ceo Balkan pada u nesu. Pa što? Pa, nećeš da daš, ne znam, za pločice tamo 15-20 euro po kvadratu. Ništa, sam, kolena, mistrija, oni krstići i štrika je burazirao. Da, baš je porasla cena kao majstra. Neka, ja sam baš srećen. Super, odlično. Mišliš da nema ko da radi ili generalno pa kako nije, zbog ponude? Nije to nema ko da radi, ima mnogo posla. Nema ko da plati. A. Da. Sad kao nekome strašno što neki majstor ima dnevnicu 100 eur, neki ima i 200 i 300, šta. Vidim, veoma je lako. On dođe i sad ti kažeš, neću, brate, uzmeš, zamreš u kave, kanta, osrediti. Valjak i štrika i burazir. Ništa, sve se to lako nauči. Ti kad si došao iz Amerike, koja je odluka bila da se vratiš? Pa dobro, ja sam prvo iz Njurka u London i onda sam bio tu London, Beograd. Ti si u Londonu imao, započeo svoje... Ja sam, da, hedge fund sam svoj imao. Hedge fund? I kako to je išlo? Pa mi smo to otvorili 2006. Onda smo ga prodali 2010. I onda sam imao još taj handover period odjedno. Boga mi, skoro 3 godine to. Kao više, koliko s tim partnerima za... Pa nas dvojica. Ja i jedan moj prijatelj Nemac, smo imali 250 miliona pod menadžmentom i to smo vrtili. Onda je taj jedan veći fondove odlučio zbog te naše strategije da nas otkupi. Mislim, ja sam uvek i planirao, to mi je bio neki poslednji... Šta da napriš svoje i prodaš? Pa da, pa to mi je bila poslednja akcija, da kažem, u financijama. Ja sam tada već teo da radim neke druge stvari. Mislim, dobra stvar u finansijama što ja i oko portfolija i oko tih nekih mojih, šta je tu prednost u tom biznisu kad ga znaš inside out, ljudi te zovu što se tiče tih saveta. I ti saveti su ja skeniram situaciju, ja znam tačno šta će da bude i onda ja njima otprilike kažem uradite to i... i onda te oni plate za to, tako da to je... Ali bi ne možda objasnio, s obzirom da baš ne prate svi ekonomisti podcast, da. Ti si u JP Morganu, to je investicijom bankarstvo, šta si radio, i hedge fund, kako je što... Pa veoma jednostavno, znači... oni ti kažu Microsoft hoće kupi Dell. Dobro. Uradi analizu cele, koliko treba Microsoft platiti Dell, eto. To je znači JP Morgan. To je to. A posle sam bio trader, uh-huh. I to je klasična trgovina. Ja sam trgovao tim finansijskim derivatima, uh-huh. akcijama i derivatima vezanim za akcije, za equities. To je bilo na dnevnom nivou trgovine? Ne, to je svake sekunde. Ne, to je samo vrti. To se rešeta. Mi smo radili dosta tih portfolio tradinga. Kupimo jedan portfolio, prodamo drugi, zamenimo na slepo nekim statističkim. To su te neke, u derivatima su ove kompleksnije neke stvari u financijama, ali opet ništa, nije to teorijska fizika, razumeš. Praktično financije idu do tog nekog ko poznaje matematiku, do tog nekog drugog derivata i tu je otprilike. A što se tiče hedge fonda, kako on funkcioniš? Pa hedge fondovi su specijalizovani fondovi koji su za onaj, mislim, po zakonu to se bukvalno za sofisticirane investitore. Mm-hmm. Šta to znači? Da ti da ja ne mogu, na primjer, hedge fond nismo mogli da reklamiramo i nismo mogli obične ljude da imamo kao klijente, već isključivo ljude koji su kvalifikovani kao sofisticirani investitori. Šta to znači? Da su
da imaju određeno iskustvo u financijama, da poznaju derivate, da poznaju sve finansijske instrumente, zato što se mi u hedge fondu, klasičan fond investicioni, kupi, ne znam, 80 akcija i one skaču gore, oni primaju dividende, imaju svoj performance i tako dalje. Hedge fond uglavnom je slobodan da koristi sve finansijske instrumente, onako i ja. I onda je tu ta neka moja kreativnost došla do izražaja, pakovanjem tih nekih dilova kroz te neke derivate, zaštitom tog portfolija i tako dalje. Tako da smo te neke 2008. kad je bila ona kriza, ok smo prošli u toj krizi, tako da to je čitava neka priča. Znači, hedge fund je fond od 60, mislim, postojali su i 60-ih godina hedge fondovi, ali neka ta proliferacija se desila 90-ih godina, da su ljudi nisu uvek hteli da izgube pare kada tržište krene dole, nego su raznim instrumentima mi ih zaštitimo da. I onda naš cilj je bio, ok, ako tržište skoči 25%, nećemo mi skočiti 25%, mi ćemo skočiti 12, 13, 15, ali u onim godinama kada zvekne tržište 10, 15%, mi ćemo biti bliže nuli, da, ili jeste, u nekom blagom plusu. To je ideja hedžovanja. Mislim, ideja hedžovanja je, mislim, u finansijama hedžing, mislim, hedžing je ono kada travu tamo okopavaju, to je neki stari engleski izraz, ali u finansijama to znači zaštita. Hedžing je zaštita. I koji je povrat novca u hedge fondovima kad se uloži? Pa vidi sve, bukvalno. Zavisi od dogovora ili kao? Od nula, nema tu dogovora. Mislim, svaki fond ima svoj mandat, jasni mandat. Naš mandat je bila ta neka risk arbitraža, to je nešto malo komplikovanije da ne gnijemo ljude. I to je bio naš, to je strategija. I onda, na primjer, ti ako imaš mnogo novca, ti investiraš u 5, 6, 7 različitih hedge fondova koji imaju drugačiju strategiju i samim tim drugačiji risk profil. I onda čitava ideja toga je bila da ti je povraćaj konstantniji i imam manju volatilnost. Znači, ne skače na neka kao tržište. Evo, tržište prošle godine skočilo 24%, ali je palo 2022. 20%. Tako da to su veliki skokovi gore-dole. E sad, na primjer, jedan od osnovih zadataka hedge fonda je to kažu to smooth out that curve. Tako da, to je ne znam kako na srpsko kaže, pa moram da bačim ovo. Tako da to je neka, tako da jednostavno hedge fondovi nisu pristupni. Nisu. I mislim, novac kod nas je bio minimum 10 miliona, znači tako, nije pristupačno baš svakome. Da, prosečnom građaninu, da. Gde bi predložio, sad Petru, što si rekao, prosečni građanin da uloži svi i moja ideja jeste prvo da ceo Balkan naučim šta su indeks fondovi. Indeks fondovi su fondovi koji su vezani za određene indekse, a indeksi, na primjer, u akcijama prate performance x broja akcija. Konkretno S&P 500 prati performance 500 najvećih firmi. Šta se dešavalo u posljednjih 30-40 godina, da aktivni management, ovi menadžeri u JP Morganu, mi kada smo menadžali pare, i ja sam to iz 90-ih video, da često ne pobede to tržište. Znači da sva ta analitika, svi ti ljudi koji su kao genijalni vamo tamo, izabirom tih akcija, ne pobede tržište na duge staze. I onda se pokazalo da između 80 i 85% tih aktivnih menadžera iz godine u godinu ne pobeđuju, a na duge staze još manje. I onda ogromna, milijarde i milijarde dolara se prebacilo u te indeks fondove, zato što su ljudi shvatili, pa zašto ja da plaćam nekom menadžeru 1-2% godišnje plus neki performans, vamo tamo, kada mogu da kupim ovaj indeks fonde, mi je trošak 0-1% godišnje. I da imam performans tog tržišta. Šta je to ti kada uložiš, tu se ljudi zbunjuju, berza je ovo, berza je ono. Berza jeste riskantna kada ti uložiš u jednu akciju, o kojoj ništa ne znaš. Kada uložiš u 500 najvećih američkih firmi, tu nema nikakvog rizika. Jer tu da bankrotira, nikada nije bankrotiralo 5 firmi u tom indeksu, da bankrotira 5 firmi, to je totalno irrelevant. To je 1% tih firmi. Da. Sad imaju neke koje imaju veću težinu u tom indeksu, naravno, ali jednostavno ti si uložen u 500 i svi ti stoti milioni ljudi rade za tebe. I to su najbolje firme sa najbolje edukovanim Amerikancima
u najproduktivnijim firmama sveta. I to ono što ljudi moraju da što kažu. Da, znači da imaš raznovrsnost portfolio, glavu, da nemaš, da. Pa ali tu ti je raznovrsnost ono apsolutna. 500 akcija, jer ti već na ko zna statistiku, već na 30 nekih sample-a, tebi ti imaš, imaš benefit normalne distribucije, možeš da računaš standardnu devijaciju, kad imaš 100 sample-ova, to je manje više to, 150, 200 na 500 si apsolutni taj tržišni prosek. I onda šta se pokazalo tokom godina, da otprilike kao nekako tih magičnih 10%, to je uvek tako nekako u biznisu, da te neke zdrave, zrele firme koje funkcionišu otprilike rastu. I po prihodu 10%, sada neka raste, porasta 50, neka 20, neka 7, vamo tamo. Ali taj neki prosek, svih firmi ide tih 10%. Zrelih, kvalitetnih firmi, svih tih Microsofta, Dellova, GE-a, jednostavno to je to. To je to. I onda ti prirodno je, i onda imaš ti kad sentiment, kada te akcije padnu 6, 7, 8% godišnje, tako dalje. Ali zato investiranje je isključivo dugoročna stvar. Ne postoji investicija u godinu dana, to su iluzije. Da, znači šta bi rekao za one daily tradere, kao kupiš istu akciju, prodaš je za... Pomila idiota. Kao, to je kockanje bukvalno. Da. Pa sve što vidi, da poenta tradinga je da finansijski eksploatišeš superiornu informaciju. Šta to znači? Neko ti je došao sa nekom informacijom da se nešto dešava u tržištu što tržište ne zna. Ti sad imaš neku informaciju o žitu da će 10% zaliha žita, nešto će se desiti s njime. Doći do takve informacije. Ne postoji čovjek na Balkanu koji može dođi tamo. Tačka. Zašto? Zato što ljudi koji su nosioci tih informacija odu na trading floor JP Morgana. Zašto? Pa zato što ja mogu da obavim transakciju 3 milijarde i da zaradim milione i onda njemu da platim milion. I zamisli sad day trader na Pat Lombardu. Radi Forex. Amacana kao, gde će jen, a u dolar sutra će da zvekne. I javio mu rade iz Pirota. Gluposti. Sve to logično. Zašto bi ja tebi dao neku informaciju kad znam da nemaš pare da je platiš? To je kao isto, što bi ti ja dao BMW sad novo? Nema razloga. Nemaš pare za to, moraš da radiš, moraš ovo da zaradiš sebi BMW. Znači, to su te iluzorne situacije. Tako da svi, na primjer, day traderi, apsolutno, evo ti nam... Ne, znači, ne, samo kažeš, daj mi performance za 3 godine, sertifikovan od tvog brokera. Sad ću. Uglavnom su to lopovske prevarantske šeme. Kada ti neko zove i kaže daj mi 1000 eura da ja uložim te 1000 eura i vidjet ćeš što će da grmi, to je glupost. Šta očekuješ ti? Njegova je samo ideja kako da ti kako da uzme 1000 eura, da. Pa da. I to su sve prevarantske šeme. Evo bi na ovom Instagramu dok sam dobio onu kvačicu, to imao sam 100 onih lažnih ovih. Su ti se javljali ljudi kao? Pa da, javili se svima živima, daj samo je brate, evo Đuka, daj samo mi, daj 500 eura. I ljudi kaže, Đuka, što ješ, idem 500 eura, ko traži je? Zamisli Đuku kao, da, Forex kao. Da, Forex, da, sad ga. To su kao novi BMW kao. Pa nema ja, uložite. Ja kaže, vidi, odiš u džep i pitaš ih, mogu da uložim ovaj milion dolara u taj vaš fond Forex? I oni ti kažu, izađi napolje. Zato što to ne postoji. Joj. Tako da su te, to su, šta ljudi ne mogu da skontaju, ljudi ne mogu da skontaju, valuta nije investicija, valuta je, fiat novac, on služi u ekonomiji za razmenu dobara i usluga. Investicija je svaka dugoročna. Znači, definicija investicije je jasna. Znači, to je svaki kapital koji kupiš, koji ima moć da donese prihod na godišnjem nivou. Tačka. I onda kad ti neko ponudi nešto, ti kažeš, aha, evo neko ti ponudi, ne znam ja, ponudi ti zlato. I kaže, jer investicija je zlato, evo, po definiciji. Pa da. Pa naravno da nije. Nije. Pa evo, kupiš zlato i staviš zlato u podrum i dođeš svakih 6 meseci, zlato kaže, evo 100 eur. Nije. Stanje investicije. Zašto? Pa imaš prihod, imaš rentu. Kafić investicije, imaš prihod, imaš rentu. Obveznice investicije, imaš prihod.
Znači sve što nema prihodne investicije, to je špekulacija. Ti kad kupiš zlato, ti se, tvoja jedina nada da će se promeniti cena zlata. Dobro, da, do, to, to rade naivni ljudi. Investitori investiraju i izvlače prihod. Izvlače prihod i tu prodajnu cenu. Hvala Bogu, ti napriš fabriku šolja, ali znači ono, napriš, kupiš mašine, zaposliš ljude, napriš logo, izbacuješ šolje, prodaš, imaš troškove 100, prodaš za 110, imaš prihod od 110, je tako? Ne, onda je umetnost da od tog prihoda napriš profit. Da, da, da. Znači, ništa što nema prihod nije, nije investicija. To su, to su iluzije. I onda se tu ljudi upecaju, sad ću ja to tako, ja ću dam soma, pa će nekako napravi milioner hiljada. Nećeš sigurno. Znaš ko napravi od 1000 eura miliona? Samo preduzetnici. Preduzetnici, da. Samo ti genijalci koji uzmu i naprave od nečega ništa i 1000, pa dve, pa prodaju, pa na pijaci, pa tamo, pa jedna radnja, druga, peta, sedma. E, to su, zato ja kažem, to su ljudi, to, to su... To su ljudi, preduzetnici su ljudi koji iz ničega stvaraju nešto. Koji gure ekonomiju, ono što koji si... Koji apsolutno guraju. Oni su fundament svuda svake ekonomije. Posle ove velike firme, menadžeri, ovo, ono, to su samo, to, to su samo, to je samo mašinerija koja, koja realizuje viziju nekog preduzetnika. Kad, ne znam, razmišljaš o, o bilo čemu, nebitno je, bilo kom nekom proizvodu, iako je ta neka velika firma, sad neki novi, evo, NFT-evi, jer tako, nemam pojma, sad uzmeš to i sad ti, ovi momci tvog, tvoje godište koji su u tome, koji su to izmislili, koji to rade, oni stvaraju dodatnu vrednost. Znači, oni su stvorili, oni baš iz ničega, znači, kada su stvorili nekakvu vrednost. Onda ljudi kao kukaju, pa što, poplaćaju ljudi, zašto, pa moje pravo platio, što ti platio u šolju? Imaš slobodu, ono što si, to, si pričala. Pa što si platio, ne moraš šolju, šta će ti šolja, tako. Pićemo iz onog, iz džezve i kakve zima. Znači, sve može se da, da se banalizuje. NFT-evi su, na primjer, savršen primjer. Znači, znači nastala je ekonomija. Ko je tu ekonomiju napravio? Gomila nekih mladih momaka pre, i, i devojaka koji su preduzetnici, koji su, eto, meni su neki momci prošle godine pokazali, na primjer, neka aplikacija za prave ramove digitalne za NFT-eve. Ozbiljno? Pa da. Ja tu digli lovu i rade i pisao ono ljudi, kaže, to je meni genijalno. To je meni genijalno. To je isti onaj ko kad je izmislio parnu mašinu ili ovaj izmislio, onaj Gutenberg izmislio štampu, pa je to krenulo tako. Posle ti je toga, kada preduzetnik nešto što kažu sažvaće i smisli i postavi šta je, to je po meni izuzetno teško. To je po meni. Nisu financije posle teške. Nije posle kada neko ima briljantan proizvod, mnogo je teže smisliti i napraviti taj proizvod ničega, i napraviti profitable proizvod, nego ga posle, ne znam, napraviti distribuciju i prodavati ga u Japanu i u Turskoj svuda. To je posle lače. Zato imaš školovanje ljude, zato posle uzmeš oglas i kažeš, evo ga, ovaj business development, ti sedi, evo ti plata, roka i dalje. Ali nije taj business developer taj koji gura napred. Jasno. Da. Ovaj... Ti posle, da, imam pitanje za, za, za berzu i generalno. Kako je sad, eto, ljudi na Balkanu, kako da kupuju te akcije? Kod brokera da idu? Kako, pa kako vidi, da se veoma jednostavno zakon se kod nas promenio. Ti nisi mogao ono, pre da kupuješ, na primjer, mogao si kupiš akcije isključivo na srpskoj berzi. Ovaj, sada možeš da kupuješ akcije na bilo kojoj berzi i to preko naših brokera. Znači, ti imaš opciju ovaj, da otvoriš i, i ovaj brokerski račun preko u Americi ili možeš ovde to da radiš. Isto ti je, imaš obavezu ovaj, zakonsku, dva puta godišnje poreskoj upravi postoji formular, poreskoj upravi da, da ovaj, prijaviš ovaj, svoje realizovane dobitke. Mm-hmm. Šta to znači? Ako kupiš neke akcije i sad prodaš za 6 meseci i tu si zaradio nešto, ti moraš da platiš porez na kapitalnu dobit. To. Lepota dugoročnih investicija, kao ako, na primjer, ako kupiš stan i vlasnik si tog stana više od 10 godina, isto je tako i za akcije, nemaš, taj porez više ne postoji. Mm-hmm. Znači ti ako držiš te, zato su, zato je bitno, zato su ti indeks fondovi interesantni, ti možeš svake godine da dodaješ, svakog meseca da dodaješ. Nemaš profita, da ulažeš portfolio. Ako, ako akumulira tvoj profit, nemaš porez. Tvoj profit se akumulira bez poreza. I onda te prve akcije koje si kupio 10 godina, one, one u jednom trenutku postaju tebi, tebi pristupačne,
a da, mislim, da, da realizuješ profit, a da čak ne platiš ni porez. Sve je to legalno, to je po zakonima Narodne banke Republike Srbije. Sad znam da bi postao broker, postoji neki ispit koji se radi za... Jeste, mislim, imaš, uzmeš, ono, završiš, završiš za licencu, a mislim, ljudi moraju da razluče, jedno je trader, drugo je broker. Mislim, broker ti je samo prodavac, kao i nekretnina, on ti prodaje nekretninu. I, finansijski posrednik. I radi za tu proviziju. Tako da je uvek, jak žel, opisno, kada napravite strategiju u tome, kada naučite o indeks fondovima, odlučite, štedite pare, znači izuzetno je bitno da ostanete što dalje od uticaja brokera, jer ti kupiš jednom taj indeks fond i onda ga držiš godinama. Broker bi volao da ti budeš day trader, jer broker zarađuje na provizi. Tako da tu je, uvek moraš da shvatiš da broker nema isti interes kao i ti. E sada, ono, i zato kažem, indeks fondovi su, to je, i da kažem, i određene obveznice, to je istinski pasivan način investiranja tvoje štednje. Jer gde se ljudi zagube, ti ne možda imaš karijeru da budeš trader. Prvo, biti trader sa 100.000 eura je besmisleno. Apsolutno besmisleno. Zato što ti boriš protiv... To ti je kao da si odlučio da boksuješ i sad ti bez treninga i uđeš sa, ne znam, sa Tysonom, ne znam, pre 20 godine, kao, pa proće ovo nekako dobro. Neće, brate, umrećeš, sigurno. Zgazete i taj churning, taj transaction cost, jer ti kada traduješ bez informacije, ti, znači, uvek imaš 50% šanse, gore ili dole, tako određeno, izlaziš. I šta se desi na duge staze? Ti si na nuli. Ali nisi na nuli zašto imaš transaction cost. Da, i to se zove churning of the account. I to je, to radovi su, radovi uređeno na tu temu, i zato day traderi samo lagano padaju zbog tog transakcija. Lagano zbog tih transakcija. Zato što suštinski nemaju informaciju. A znam da se oni palo na technical trading, to je sport za idiote. Ti kad si, znači, prodao taj svoj hedge fond u Londonu, ti si došao ovde i sad kako je taj period izgledao kad si došao? Si, pa vidi, ali ja sam dugo dolazio, znaš, ja sam živio u Londonu, pa sam, ono, bukvalno sam jako dugo bio ovde, 3 dana, 4 dana tamo, tako da to je bila neka, neka tranzicija, više toga. Onda se meni prvi sin rodio 2009. godine, još sam tada skakao tamo levo desno. Ali hteo sam da imam porodicu u Srbiji, to mi je bilo. Šta, nije ti se sviđalo u Ameriku kao porodične vrednosti? Da, jednostavno nisu. Ko razlika glavna, mislim, ja to pa si upoznan s tim načinom života, pa... Da je to Amerika, da je to Amerika, ona... Oni 50-ih što si sna, da. Možda i da, ali sada s ovim radikalnim vrednostnim promenama, vidi, ja sam dosta liberalan, ja sam za gej prava, ženska prava, to, ali sada, kada uđeš u taj freak show, koji se nameće svet odatle, tu jeste problem Zapada. Zato je Zapad postao odbojan. Jer ja pričam o mojim Amerima, mi smo kao klinci, to 70-ih, na primjer Jugoslavi, to je, većina nas bili opsednuti Amerikom. Mi smo bili opsednuti Amerikom, rock'n'rollom, vamo tamo, rekao, vi moram shvatite da je sada ono klinci danas, ovdje kod nas, eto, kod Amerika to kao, na primjer, moji deci i Amerika, to je samo još jedna neka tamo zemlja, tate tamo nešto ko studirao, radio, ali nisu nešto sada padaju nesvest. Zašto se percepcija totalno promenila? Zato što se njihovi sistem vrednosti radikalizovao. Jednostavno se radikalizovao. I ja, jednostavno, nije mi bilo tamo. Druga stvar, ceo porodični sistem, meni ovde porodica moje žene, naravno, ti kad imaš decu, to je nevjerojatan benefit. To je ono što ljudi ne mogu skontati, da imaš blisku porodicu oko sebe, da imaš mame, tate, babe, dede, strine, učeve. To je u mom nekom, znam da ljudi ono kao, neću da mi... Babe podižu decu, ja hoću. Pa vidi, ako si imao dobru majku ili dobrog oca, ne razumem. Kako je ta majka se nešto pokvarila kad je ostarila, dakle. Ma da, to su gluposti. Znaš, kod nas ljudi često ne poštuju taj element, to što imaju neverovatnu podršku zajednice konkretno porodice u podizanju dece i tako dalje, to se kod nas, jer ja sam gledao kako to izgleda obrnuto, znaš, meni su svi tamo prijatelji, kumovi, Amerikanci, on je rođen u St. Louisu i živi u Kaliforniji, to ti kao da živiš u Danskoj.
isti đeo. Yes. I onda taj manjak te mreže dovodi do i napetosti, i pucanja brakova, i jednostavno teže, znaš kad je nešto teže. Teže nešto uradiš sam nego ti pomogne, ne znam ja, 5 ljudi, 10 ljudi. Pored tih investicija što imaš, ali ti imaš neki svoj biznis otvoren sa strane, to što si rekao, preduzetnički duh. Imamo biznis za koliko hoćeš, stalno nešto tu vrtite. Stalno nešto vrtite. Da. Evo sad imamo neku ideju tajnu, pa ćemo da imamo za godinu dana kako će to ispadne. Da. Zašto pisanje? Otkud to uvek sam pisao. Uvek si pisao. Uvek, to je opet ona jedna stvar, ono, meni je pisanje poenta života. Po meni ne možeš da budeš ozbiljni intelektualac ako pišeš, čitanje je sasvim okej, ali si, ti čitanjem samo zagrebeš temu. Ti ako hoćeš da savladaš temu, ozbiljno ti možeš da pišeš o toj temi. Jer tada izlaze svi đavoli, vidiš svoje nelogičnosti, vidiš kako ti, kako ti mozak funkcioniše povodom toga, vidiš detalje i tako dalje. Kod mene se ljudi uvijek čude, aha, ti znaš toliko detalja, pa znam, pisao sam o njima, radio sam research o njima. To mi je bio posao. Ti si bio ponosan ono kad si napisao, dobro, ti si pisao i blogove i svak, pisao si sve vreme, ali kad si izbacio tu knjigu, kako jesam, kad si bilo prije? To mi je bila jedna definitivno fiks ideja, to mi je bila jedna od onih stvari u životu, ček, tako da, to mi je bilo izuzetno bitno, da završim, cela ta moja ekipa i kako se zove, i urednik, i izdavač, i Marko Vidojković koji mi je uredio knjigu, i stvarno cela super ekipa, mučili smo se, znojili smo se, a smo isterali stvar. Si imao neke kritike za knjigu? Bilo je neki negativni komentar? Pa i pazi, što je čudno bilo, Marko me stalno proziva, kad će već jednom da ti proziva me za sve živo. Ovo ostalo, naravno, to je Srbi uvijek bole pare, znaš, kad nemaju pare, uvijek bole ovi što imaju pare. Ali oko knjige ne, knjiga je nevjerojatno dobro primljena, tu sam šokiran. Mislim, radio sam na njoj, radio sam na tom istraživanju, jer to je neka kulminacija tog mog istraživanja filozofije veštačke inteligencije, to jeste cela ideja toga. I onda sam ja to dramatizovao kroz taj roman. I nisam imao nešto, evo sada se nadam o nekim engleskim izdanjima. Sad radim na ovoj knjizi za ovo čudo za investiciju. Ja mislim to je bilo malo čudno, pola mojih fanova, mislim, zezam se pola, ali bilo ih je nekoliko koji je kupilo ovu knjigu, misleći da je to knjiga o investicijama. I onda par ljudi kažeš, kaj, šta je ovo bre, kakve atomske bombe, kakva veštačka inteligencija, čovje, gde da gurnem pare? Tako da je to bilo komično, ali evo sad radimo na to i sad evo završavam bukvalno tu knjigu, imam još jedno 10-20% da to finiširam, da. Što se tiče to veštačke inteligencije, celo toga te priče, ali misliš da će zameniti posao ljudi veštačke inteligencije? Pa dosta vidi, stvari se menjaju rapidno, sad ukoliko, pa vidi, ako zamisliš sve za 200-300 godina, to mislim jasno je da će većinu poslova obavljati kompjuter i mreže. E sa kojom brzinom će se to dešavati, mi smo tome, jer kažete, ja se bavim time od studentskih dana, i tada smo mislili, aha, vidiš, prvo će ovi poslovi, ovi takozvani blue collar, radnički poslovi biti zamenjeni, pa smo gledali ono fabrike, pa roboti vare delove umesto radnika i tako dalje. Ali ono što se radikalno promenilo u zadnjih nekoliko godina, naročito sa pojavom ChatGPT-a, je da su ovi, da kažem, intelektualni poslovi su pod opsadom. Evo ti ako se baviš, na primjer, bilo kakvom analitikom, pisanjem, čitanjem, to je samo pitanje vremena kada ćete veštačka inteligencija zameniti. Prošle godine Goldman Sachs izbacio neko istraživanje, će nekih 300 miliona radnih mesta biti u nekoj onoj short term opasnosti. I sad je časom i izbacio tu informaciju da je, sad je Financial Times uradio analizu freelancerima, da je već nekih posljednjih 6 meseci već jedno 7-8% radnih mesta su freelanceri izgubili zbog veštačke inteligencije, što nekih 11-12% u prihodima. Tako da ti je jasno, izuzetno bitno da se vi mladi edukujete oko toga, to je, mislim... A što misliš, koje će radno mesto opstati? Pa vidi, to je ja se šalim sa mojim prijateljima, aktivnim traderima, rekao, ljudi, vi ne postojite, samo ne znate da ne postojite. Pa mislim, evo ti kada razmišljaš o toj situaciji, znači, trader je tu da sakupi sve te informacije, da ima superinu informaciju i da
obavi neku transakciju i da poveća kapital od toga. I sada ti možeš da primaš sve te informacije, da viš koja je prava, koja nije, koju da platiš, koju ne, to će veštačka inteligencija raditi daleko, daleko brže. Juče imamo sastanak sa jednim našim momkom koji radi doktorat u završava doktorat u Kini i njegova tema je baš to upotreba, mislim ne upotreba, on paralelno završava doktorat i pravi firmu oko svog doktorata, to je da veštač, da sve ove ogromne izveštaje koje mi moramo na Wall Streetu čitamo da imamo šta se dešava svaka tri meseca i na osnovu tih izveštaja se prave određene odluke tebi svake godine ako si investiran u neku firmu koja je na berzi, oni ti pošalju nekada tromesečno, nekada polugodišnje, nekada godišnje, postoje sve ove odluke. Shareholderi moraju da glase, ti nekad pojma nemaš o čemu se to radi. I, na primjer, on pravi softver koji će sve to da pročita, da provoli i da ti kaže, čak nekim vizualnim tabelama, da ti pročita 150-200 strane i kaže, ove poteze, ovde glasaj da, ovde ne, i tako dalje. Tako da to su ti pomaci. A, na primjer, ti imaš i sada, imaš na stotine hiljada ljudi koji idu kroz te izveštaje, gledaju svaku tačku, svaku cifru, da li negde može da ih uvatiš. Šta misliš, koliko smo daleko od svega toga? Jako, mnogo smo bliže nego što smo ikad bile. Znači, to je, u tome je cela point. Zato ti pričam sve ove informacije. Znači, freelanceri nema zadnjih 6 meseci, to je to. E sa kojim će brzinom? Problem je što se tehnologija, nije problem brzina tehnologije veštačke inteligencije, problem je što se ona ubrzava. To je fundament. Ti svaka tehnologija, kada tebi je došla železnica, isti đavo. To kako se pravi železnica pre 100 godina, isto danas. Dok ti postaješ šine, dok ono, to su meseci, godine, isto, ništa se tu nije ubrzalo. Mislim, bi da se ubrza 10%, to ti ništa ne znači. Tako da, na primjer, u tim periodima, svaka tehnologija koja se dovoljno sporo širila, ljudi su imali vremena da se prekvalifikuju. I onda, ako si ti terao neke taljige, imao si vremena da se prekvalifikuješ, da budeš šinovođa ili da tamo radiš negde. I onda to je taj moment kada, na primjer, imaš novu kvalifikaciju, znači obrazovao si se o nečemu, sad donosiš veću vrednost, mašinovođa ima veću platu od ovoga što tera taljige. I to je uvek bilo dovoljno sporo da su ljudi imali vremena da se adaptuju. Sad je pitanje brzine. To je jedino ono što je meni škakljivo oko veštačke inteligencije. Da li ćemo imati vremena da se kvalitetno prekvalifikujemo? Jer onaj jedan momak je rekao, isto kaže, neće tebi uzeti radno mesto veštačka inteligencija, nego će ti uzeti osoba koja kvalitetno koristi veštačku inteligenciju. Ja to sada vidim, između, na primjer, to ovih novih momaka, sad što ovo digitalno, ovo moje čuda pakuju, i sad ti neki moji stari, nema, ja gledam, oni nešto rade, pišu, i sada ja gledam i on kaže, idem ovako i sad, ja znam to u poslu, kad se ljudi zaglavi, sad nešto, dođeš i kako sad logo ovaj, koje? Stani, ajde idemo ovo, ajde idemo levo, ajde nek prespava, da idemo sutra ćemo. Ovo je malo, mislim, mali, 22, on je odmah, ček samo, ChatGPT, zaglavio sam ovdje, šta mi je da, evo ovo ćemo, ovo drugo, pa, nastavi, tuf, 7 sekundi. To je to. A što bi ja rekao, aj ljudi da odmah, ajmo malo u kafanu popijemo rakiju da nam se otvore, da nam se otvori treće oko, pa ćemo da smišljamo logo. Ja vidim da on uopšte ne, on na primjer već, pošto toliko je mlad, a radi u tom sistemu, ovaj naš način, stariji mu je, ne razumijem, treba samo da smislimo logo. Iako mi ne znamo, zna ovaj. A nama je to bilo prezno sve, znaš. Da, baš se eksponencijalno razvija ta tehnologija. Pa to je, kažem, to nije ti kad se zaglaviš, na primjer, to u poslu, u nekom procesu kreativnom, znaš, kada hoćeš nešto da napraviš, znaš, ne zaglaviš se na 7 sekundi, znaš, ono je čak i u pisanju, mislim, ja to nešto i nemam pred, ali znam da imaju određenje pisanje, imaju i taj takozvani writer's block, ono kao bavi, odjedno ne može da piše, ne može da piše dan, dva, tri, meseci. To je danas nezamislivo. Kao nemam ideje, ništa, pričaj sa veštačkom inteligencijom, daći ti ona ideju. Ja sam to bukvalno, ja sam baš umro smeha, jer sam, bukvalno prevrtim svoju, i znam 1000 puta to. Svi nešto mundaju, ne može ljudski mozak da u tom momentu da prebaci, i onda je najbolje, čekaj, pusti čoveča, ajde ide. Idemo da se negdje izvučemo, i obično je dajem da prespava, i onda dajemo svi kući. I onda 24 sata prođe. Da, ovo odmah dobiješ odgovor odmah. Imamo problem, zaglavili smo se. Tu.
I on probao, evo, probao. Druga neka stvar. E, to, i ja osikao, pa kada smo, kada se, ne znam ja, otkrili Ameriku. Veštačka inteligencija i kripto. Ti si, ulažeš u kriptovalute? Kako pa vidi, za... ja sam kupio davno taj kripto, ovaj, ali kripto, evo, jer kripto, evo, imaš definiciju, znači, kapital koji se kupi, koji ima moć da napravi prihod. Jer ima prihod od kripta. Pa nemaš. Nema. Znači, nije investicija. Čista špekulacija. Ja sve kažem ljudima, ako imaš mnogo para, ti možeš da gurneš nešto u kripto. Čisto da ti bude tu... Ja sam gurnuo 0,1% svog kapitala tada. I ne tradujem, nikad to nisam ni pip. Sad mora to konvertujem ovo da bude na berzi tamo, da bi ono, volete i one gluposti. Ono. Da. Sve koje kaže, kad izgubiš, nemaš više. Kako? A mišli da to budućnost kao novca ili generalno? Pa kripto jeste, ovaj, kripto jeste budućnost novca, konkretno, na primjer, na primjeru i ovoga Bitcoina i mislim i ovoga Ethereuma koji ima ove smart contracts i te stvari. Šta je meni trebalo dve godine da skontam? Blockchain tehnologiju. I ako ne razumeš blockchain tehnologiju, mislim, petljanje sa kriptom je besmisleno. Kao bilo šta u životu, ako nešto, ne hvati se nečega ako ga duboko ne razumeš. I to je meni trebalo 100 godina da skontam. Ovaj, jer ti kad imaš ovaj običan fiat novac, dinar, dolar, vamo, tamo, euro, taj novak nema nikakvu intrinzičku vrednost, nema nikakvu vrednost ovaj, sam po sebi. Kripto ima intrinzičku vrednost i to je blockchain. I ta vrednost je, po meni, ta vrednost će biti sve veće, veće i veće. Jer najveći benefit blockchaina je što ti ne možeš da ideš nazad u ledger da menjaš istoriju. Sve prevare, konkretno finansijske, se dešavaju tako što ti odrediš neku radnju ovde, odeš u prošlost i promeniš taj ledger da bi sakrio tu svoju prevaru. I sve druge prevare i korupcija manje više funkcionišu tako. Znači, ti menjaš neku databazu da bi je prilagodio svojoj korupciji. Tu je korupcija u financijama, tu je korupcija u kulturi, tu je korupcija u politici. Zašto se ovaj političari, bankari i finansijski sistem otimaju? Ovaj, nije njima kripto, frka. Njima je kripto, njima je blockchain tehnologija. Ti, na primjer, možeš celu državu napraviš na blockchain tehnologiji. Jer tako sve povežeš katastar, poreskovat, šta je? Nema kombinacije. Nema prevara. Sve što uradiš je zakucano zauvek. Bez moći države, policije, bilo koga to promeni. U jednom državnom sistemu, ako ti držiš vlast, sad i to jeste ideja, ti apsolutno možeš da odeš promeniš svaki podatak. Jer tako. Uzmeš nalog, budeš, uzmeš, evo, Vučić dođe, kaže, nalog i ode. I ode, evo, kod tebe i kaže, sad nije ovo 3, to je 4. Prošli utorak. To je to. To je suština korupcije. E, blockchain je nevjerovatna. To je, bukvalno ja to od 2009. do 2009. nisam mogu da utojim. Ovo je dečko, kako pričaš, sve može se promeni. Sve što je. Da. I to je meni trebalo 100 godina pa sam prošli neku knjigu i tako dalje. Onda je to meni, ovaj, tako da je blockchain apsolutna budućnost. Zato što ti dozvoljava da pratiš istoriju svake instance u društvu apsolutno bez mogućnosti da je bilo ko i ne postoji razlog. Znači, ono, država treba da uđe u rat, ne može da promeniš. Ali mišljate da će se progurati taj blockchain ili opet... Pa vidi, ili ćemo ga progurati ili će nas pojesti veštačka inteligencija, veoma jednostavno. Uh-huh. I to je taj koruptivni moment u ljudskom društvu. Ljudsko društvo je, mislim, ovaj pričam, društvo, samo društvo, to je ovo jako neprirodna stvar. Mislim, mi živimo jako neprirodno. Mislim, čitava civilizacija je neprirodna. Znači, nismo u prirodi, ne živimo kao majmuni, mravi, slonovi. Tako da, i ono samo po sebi nosi to, mislim, čim si izmislio, mislim, sistem, moral, etika, dobro i zla, to su izmišljotine društvene, to su civilizacijske izmišljotine. Ljudi u prvobitnoj zajednici nisu imali dobro, zlo, nekog ubije, to je bila akcija, još jedna, prirodna. Tako da je to, tako da si ti uneo sistemom, ovaj, kad si uneo etiku u civilizaciju, sistem dobra i zla, ti si uneo samim tim i korupciju. I tako da će društvo da, ovaj, ili će ga korupcija pojesti, ili ćemo naći rešenje i po meni blockchain je rešenje za to. Pa evo zato što je ovaj moj kolega Jamie Dimon se u JP Morgan otima, ne nikako kripto, on.
I sad je kao rekao, pa dobro, ajde, valjda može. Jer jednostavno nije kripto kao kripto point, blockchain je, blockchain je point. Ti kad bi, na primjer, postavio ceo finansijski, finansijski i politički sistem na blockchain, sada kad bi ono društvo se odlučilo, procveto bi za 5 godina, procveto. I ekonomski ovako i društveno, apsolutno. Ali to se neće desiti. Pa zato što postoje, pa zato što je taj civil... Šta je meni uvijek bilo komično sa te neke filozofske strane? Kažu civilizovanje, je li tako? Civilizacija. Svaki pomen civilizacije, civilizovanosti je u pozitivnom kontekstu. A ti kada čitaš istoriju civilizacije, to je jedna tragedija. Da. To je jedno mizerno preživljavanje jadnih zarobljenih životinja. Tragedija, pokolj, da, baš. Pa ne, ti kad uđeš Zološki vrt, mislim, čak i ne taj, ti kad uđeš Zološki vrt, to je epicentar civilizacije. Znači, izuzeo si te sebe iz prirode, stavio si sebe u veštačko okruženje, u konkretno u gradove, i onda svi kukaju što žive u gradu. Besmisleno. E, zato ja gledam civilizaciju, meni kažu divljak sa Balkana, to. Nisi, kaže, nisi civilizovan, nisam civilizovan. Iako sam ponosan što sam necivilizovan. Što si necivilizovan, da. Pa zato što kažem, ja civilizaciju gledam isključivo kroz negativan kontekst. Jasne. Mislim da je čovjek kao homo sapiens najveću glupost napravio kad je krenuo u civilizaciju. Danas da počneš od nule, sve da izgubiš, kako bi se vratio opet na noge, šta bi radio, koje bi... Samo digitalni ovi proizvodi. Samo digitalni proizvodi. Samo digitalni proizvodi, da. Ono uvek što je u trendu, što je ono, what's hot. I to je to. Ne bi se vratio na trading ili na bilo što. A kada trading, kada umire, kada umro, šta? To je kada umire sad. Si lud. U moje vreme on grmeo, sad nema kakav crni trading. Sad digitalno i... Samo digitalni proizvodi, da imaš šansu, lepota digitalnog proizvoda je ti ga postaviš na neti, možda ga kupiš ti, možda ga kupi onaj u Pirotu, možda ga kupi onaj na Madagaskaru. Lepota. Nema papira, nema ovo, nema carine, nema kamiona, nema prevoza. Znači, jednostavno, nevrovatan moment u istoriji, eto to, što se tiče u tom, u ekonomskom smislu. I nevrovatno mnogo prilika. Šta može da se radi, digitalna edukacija, ali samo digitalno. Bi nešto za kraj poručio studentima, neku tvoju poruku li bi nam ostavio? Pa vidi ono samo, znaš kako, studentima, ono, krenite, radite što pre. I gledajte da menjate ta radna mesta, čim nešto ne odgovara. Ne odgovara plata, ne odgovara energija, ne odgovaraju ti ljudi. Nekad vidi, ja sam i poznavao ljude koji su otišli na manju platu da bi otišli u bolji environment. Znači, uvek moraš sebe da pitaš šta, ti si u ekonomskom sistemu, u društvenom sistemu, moraš da budeš taj neki šraf u sistemu, ali ne moraš da budeš mirni šraf. Možeš uvek sebe da pitaš, sebe da preispituješ čim si nezadovoljan. Ogromna je šansa da si 99% si ti. Jasno. Hvala ti puno, Vlado, na gostovanju. Hvala tebi na pozivu. Dragi gledaoci i slušaoci, hvala vam puno na pažnji i vidimo se u sledećoj epizodi.